Ovo je prvi live. Ovo je prvi live. Te ja. Če kao da streamujem. Sekunda. Kako ste, braćo? Dobar dan, dobrodošli u novi stream. Donos! Danas. De ste, braćo? De ste, sretnice moje? Gdje ovaj Sane ne javlja se i jebim ga u što? De su ono? Ga pozovemo. Drip, drip, nemam više, nemam više ljudi. Nemam više. Čekajte sekundu, sad ću. Javi se. Ajde sreću! Ljudi, nemam više drip, znate šta je najgore od svega? Sad, jeste spremni da čujete ovo? Ovo je najluđa stvar ikad, a ako se pitate šta je ovo, ljudi moji, ovo je prsten koji je Čale napravio sam. Ljudi, Čale je ovaj prsten napravio sam u radionici. I gledajte šta ima na prstenu, ljudi. Gledajte šta ima na prstenu, ne znam koliko vidite, čekajte sad. Gledajte šta ima na prstenu, čekaj. Gledaj ovo. Bilijar kugle, gledaj ovo. Gao, ceo krug bilijar kugli. Ceo krug bilijar kugli. Znate koliko brutalno izgleda prsten. I to mi je moj otac poklonio, napravio, namučio se. I kako se zove... I bukvalno sad imam kao, znate kao prsten. Baš je gas, a? Bukvalno baš dobro, brate. Čale ga sam napravio. I zato što mi je poklonio, ja ću ovo da nosim. Baš mi se sviđa. Baš mi se sviđa. Tako da, eto. Gde si uzao mini bar? Ovo čudo, dobio sam od firme. Da, ono što sam tako kažem, mislim, to je dobro što se dešava, ali je malo i loše. Bukvalno, Čale popio sve, ja nisam ni stigao da pijem, Čale je došao, pokupio sve iz frižidera, ja nemam više ništa u frižideru. I, ja ne znam ni da li su vi dobri, ja mislim da su pune flaša faza, nemam pojma ni ja. Još zlatan zub i eto, pazi, zlatan zub na milion prodatih drip flaša, ide zlatan zub. I kako se zove, ja hoću da idem sad da uzmem iz fabrike još drip flaša da imam, ono, da pijem i sve to. Ne mogu. Toliko je rasprodat drip, ne može ni fabrika gde ga proizvodimo da mi da. Ljudi, do te mere ide drip svuda bukvalno. Znači, vi ne verujete. Znači, nedeljama unapred drip odlazi. Mi ne možemo da stignemo da napunimo rafove, brate, rafove već ode. Bukvalno haos, ljudi, haos. Ko nije probao drip, ja ne znam šta čekate, bukvalno. Čekaj da vidim da li su ovo pune flaše. Sad ću... jesu! Jeste, i ladno je. To je to. Džigi, bao, cepe. Cepe ga duša. To je to, gaz. Kako? I ladno kole, brate, taman. Ladno kole, taman. Čus doniran 1 euro. Dobroveče i tebi i porodici, sve najbolje želim. Hvala, Čus, brate. Volim tvoje pesme. Volim tvoje pesme, jako. Legenda si. I to. Nemam više šta ti kažem. Legendo. Legenda Jujice. Jel drip pravljen u Bahu s paraćinom? Da, jeste. Ne znam, ljudi, koliko me dobro čujete, ja se nadam da me čujete dobro. Dobrodošli u novi live, odlučio sam da upalim stream, malo da... Ono, malo se zabavamo, čekajte samo da upalim u aplikaciji svetlo u sobi.
E okej, okay, ovo je da ugasim. Da upalim u onoj sobi tamo, čekaj. Ne. Da upalim, a? Nekak. Franko donira 1 euro. Poz, Džamulice, kako je poz za tebi i Čaleta? Veliki poz, brate, odlično, hvala Bogu. Da ugasim. Fuck. Dobro, vi svi hoćete vjerojatno da spavate uz live, kao naš. Kao, idem da spavam i kao naš. Ili da upalim rasvetu. I ja. Oh, neka. Šta ovo, Sane? E, dobar dan. Dano, velja noć. Pa to, to. Ne, a? Si srednice! To on se šta. Drhaj, drhaj. Drhaj, Malo prije sam pročito komentar ljudi da ja prozivam Goldenita i da sam cigan. Istina je da sam cigan, nije istina da prozivam Goldenita, ne serite. Kaj si prozivao Goldenita? A brate, juče sam bio kod Baki u live i Goldenito pokazao Prime flašu, faza, nemam pojma ni ja, kao, to pije kao dok je u Dubaju. Aha. I ja rekao, brate, Goldenito sisa, brate, pije Prime, brate, Znaš. No. Ja to napisao. I oni su tripovi, brate, da ja prozivam Goldenita. Ja Goldenita podržavam, ljudi. Meni je Goldenito, brate, do jaja. Pogotovo, evo neka vam Sane kaže, brate, mi gledamo uveče njegove live-ove, mi se kidamo od smeha. Pogotovo kad ga troluju, brate, za dostavu, kad mu naručuju i kad kad ga uplašuje što pere prozore, brate. Goldenito, znači ovi live-ovi kidaju. Samo mi mnogo ide na kurac, brate, što toliko drami jebote, žel. Znači, došao si u Dubaj, brate, pravi content, brate, daj zajebi, sad se zamaramo, brate, oni baka se tam prozivaju ko koga botuje. Ma daj, bre, ljudi, zajebavajte se tu, bre, on tamo sedi jedan sat vremena, se prepire, da li botuje ili ne botuje, ko mu kupuje botuje, ko ne kupuje, idi, bro, kurac, bre, uzmi, bre, cepaj, bre, live-ovi, bre, se smijemo, čoveč. Pročitaj Discord. Čekaj, šta bi... A ovaj miš mine, eme, ajde. A? Čekaj. Pravno, kako ste? Četio se dobro? Benja Kirija, alo, da mi pošalješ drip za Mosku, da testiram kako je piće, jebi ga, otišao sam u Rusiju, tu sad živim. Ilija Benjak živi u Rusiju, kad se ovo... Mi smo preskočili jednu celu sezonu. Te bra, šta se desilo? Od kad Benjak živi u Rusiji, te bra? What the fuck, brate, celu sezonu smo preskočili. Šta se desilo, je, brate? Šta se desilo, brate? Morat ćemo iz početka da gledamo se igra. Ovo, brate, kad zaspiš na početku filma i dođeš na kraj, brate, probudiš na kraj. Koji kurac? Benjače, brate, šta ćeš u Moskvi? Idi u kurac. Če ti pošaljem, brate, mam posao. BMW Game, hvala na 2 evra. Muđo, pozdje, sparaće na rešavu i to za drip lebac, ti nema nigde više da se kupi sve rasprodato, brate. Mnogo zajebano, ljudi, rasprodati smo nedeljama sad unapred. Znači, vi kad vidite drip, znači uzmite ga zato što ne znam kad će ga bude. Mi ga proizvodimo i odmah se proda sve. Džamu, a? Koliko ja vidim na streamu, ja kad budem došao kod tebe, ja neću da vidim ovo tamo prazno. Pa ja se nadam da neću moguće im da kupim. Ja moram da im da kupim svoj soker, znaš li to? Ozbiljno. Pa nema bre, ne mogu iz fabrike da mi daju. Dobro. Zato što je do te mere rasprodat, mora da šalju prodavnicama. Ne, bukvalno ne možeš izdvoji. Ujebote. Da, zato ti kažem, ja evo tri komada mi stoji, brate, od jedan crveni i jazavena. Pijem vodu, brate, nema ga nigde, nemam gde da ga kupim. Nema svoj rođeni sok. Da, tebra, ne mogu ni da znači, sam izli da nema gde da ga uzmem, sve rasprodat. Ali bit će, ljudi, stižemo u nove prodavnice. Bićemo još više ljudi, pokriveni svuda. Ovo vam je, ako niste verovali Muđi na reč, evo možete slikovito da vidite da nema ni on. Ljudi, stvarno nemam. E, ali gledajte sad, da ću vam pokažem nešto. Dripdrink.rs. Evo vam, znači, sajt. Znači, ako niste slučajno bili nekad na sajtu i to, ovako izgleda sajt. Možete vidite meni i Džotu. Naravno, gledajte mene, zajebite Džota, slušaj sam. Znači, imate naš sajt, možete vidjeti kako izgleda piće i sve. Cijela poenta priče je to što imamo mapu.
Znači imamo mapu svih prodavnica gdje se trenutno nalazimo. I trenutno smo, kao što možete da vidite, u jako puno prodavnica. Znači ovo je lista prodavnica koja se trenutno vide na mapi. Kada odzumiram, kreće mapa da koči koliko pinova ima. Znači imamo preko 700 prodavnica ukupno, znači 700 lokacija gdje se trenutno nalazimo. I vi ako hoćete, znači možete... Dajte mi, brate, neki grad, brate. Napišite neki grad u chatu. Bilo koji, brate. Ajde, imamo. Lapovo. Jebi ga, brate. Znaš da sam čekao, samo da im doćeš možda u fotu. Brate, evo, Lapovo. E, ukucamo Lapovo i možda vidimo smo go kurac tamo jer nema ništa. Ali... Lapovo, nemo se brinete, odma dol, brate, iz ovoga, kako se zove ovo mesto sad? Batočina. U Batočini ima jedna prodavnica i u... Šta je ovo, Srp? Crnik, šta je ovo, bre? Kako se zove ovo mesto, bre? Ja ne vidim, brate. Crnikao. Crnikao. Čekajte, bre, ljudi, je stvarno postoji mesto, zove se Crnikao. Ja moram da ukucam na Google. Ne seri, postoji selo, zove se Crni kao. Ovo je najjače ime ikada. Debra! Ko je dao ime ovo mesto Crni... Ovo je bukvalno ono što bi Juka i Janko rekli kao Crni Jan, kao nek čepovi, nešto kao. Tebra me jebe neko! Crni kao se zove mesto, gaj? Village in Serbia. Gaj? Au jebote. Kaže, Crni kao is a village in the municipality of Batočina, Serbia. According to the 2011 census, the village has a population of 410 people. Local time 10:35 uveče. Dobro, isto je vreme kao i kod nas. Seri? Ja ne mogu da verujem. Gas. Ok, ajmo drugo neko mesto, ljudi. Vranje. Vranje, nema laganje. Čekaj, Vranje. Jo, nema nas u Vranje. E, vidite. E, gajte sad. Znači, tamo gde nas nema, bit će nas. Znači, gajte, znači, nismo pokrili baš sve, evo, na primjer, u Vranje nas nema, ali radimo na tome da nas bude. Mi smo ovu mapu napravili sve sa pinovima da možemo da vidimo, brate, gde nas ima, a gde je prazno. Na primjer, eto, u ovom delu, brate, dušu, ovo je Skoplje sad i sve, ali kao, ovaj deo ovde, brate, Srbije, znači da smo malo praznikavi. Tako da tu ćemo, naravno, se potudimo. Također, ovaj deo ovde... I nemam pojma, nijem sad. Sad. Pa ima sigurno Novi Sad. Dok nam idu ovdje granice, ani ne vidim sad lepo. Ali zbog ovih pinova. Ali eto. Rumenka. Aj, čekaj nam više. Rumenka. E, ima nas. E, nema nas u Rumenku, ali nas ima vam. U Novi Sad. Pa vi iz Rumenke dođite do Novog Sada, šta da vam kažem. A će budemo i tam. Radimo na tome. Tako da uglavnom... ovo updateujemo... I dobijamo, kako se zove, prodavnice, nove lokacije prodavnica gdje god da se nalazimo. Tako da ljudi često da znate. Se update-uje sajte. Da, često se to i update-uje i sve. Radnje gdje ćemo biti i gdje ćemo, kako se zove, gdje ćemo se još prodavati. Naprimjer, sad smo ušli u Crnu Goru, što je jako dobro. Znači, Crna Gora, možete da kupite tamo. Ima nas u svim idejama, ja mislim. Vidjet ćete, uglavnom reći ću vam, objavit ćemo to na Instagramu i sve. Tako da vi pratite sajt za vaše mesto, ako se pitate ovo ono, mi ćemo to da updateujemo kada budemo dobili nove informacije za nove prodavnice, pošto se svakog dana ulistavamo u nove prodavnice, ulazimo u nove prodavnice širom Srbije i radimo na tome da budemo na celom Balkanu dostupni. Tako da ljudi moji, vremenom svi ćete vi znati kada, šta i gde. Sljedeća zemlja je najverovatnije Bosna, gde ćemo da uđemo. Tako da, eto, da znate. Tako da, pijte drip, volite drip. I drip će voliti vas. Da.
Koliko je lepše, brate, kad je ladno. Ladan kur. PUBG, ulazi. A? Ulazi, bro, PUBG. Ne vi kao Balkan Grounder offline, jebik. Pije vodu, kaže da je drip. Ne, ovo je drip. A ovdje imam vodu. Tužno nisam znao da su mi ovo pune flaše ili čale stavio prazne, čisto da ne izgleda prazno skroz. Što si skroz u mraku? Bolje tako, a? Zabranili mi da upalim svjetlo. Ozbiljno. A ti ono kao krišom igraš, ono, jer moraš sutra u školu. Da, a bukvalno. Ne daj mi, čekaj da upalim bar jedno svjetlo. Ljudi, ja se izvinjavam, jedno svjetlo mogu upalim, bre, ništa se ne vidi. I ja, ovo ništa ne znači. Pa ni ovo mi ništa ne znači. Do, bolje. Ma bre, što sam ja glup, bre? Ču povećam ISO. Pito. U pičku te. Ja se izvinjavam. Nisam to ovako. A fajle tu inicijalize ste, rekao neko. Naravno, PUBG ako ne fejla nešto, brate, ništa nije uradio. Šta bi se sa Steamom? E, sutra podcast, ljudi, u Voštkast, ako niste vidjeli. Podcast u Voštkast. Džote i ja smo bili u Voštkastu kod Pankovića i kod Vajvaja. Bila ludnica živa, 2 sata i nešto traje podcast. Tako da sutra u 2 to izlazi, obavezno ispratite. Mene udaraju gas. Ja smislim u ponedljak. No, ponedljak izlazi halogenit. Aha. Ja se izvijam. Šta sam teo još? Da pročitam ovo sve, sorry. Miha Play kaže, hoće danas Sons of the Forest, pošto je izašao. Šta je izašao? Full Sons of the Forest. Serio, ozbiljno, čekaj nema da mi jebete, čekaj da vidim. Ne, sa takvim stvarima... Ima update. Stvarno? 1.0, da. 1.0 jest, Forest izašao? Da, jeste. 22. 22. izašao. Danas 24. Ne, seri! Da. Ma šta je bre ovo? Ne, seri da izašao Full Forest! Brati, ja ne mogu igram PUBG. Ja. 1.0 izašao. Major update. Evo ga. Ja? Kaže... Hey everyone, today is our 1.0 release of Sons of the Forest. We are super excited for you guys to play all the new additions, changes and fixes. If you can, all the save files will still work, but we recommend starting a fresh save if you want to experience the story and all the new features fully. The biggest features, improvements and balance changes are listed below, but beyond this list there are many more small fixed and improvements. As always, please continue to post your bug reports. Ok, ajmo ljudi da pročitamo šta je sve to novo došlo u Sons of the Forest. Znači features, ovo je features, ok? Smo spremni? Ajmo pročitamo sve. New title scene and end credits details, visual and music, ok. Added new choice, alternate ending, drugačiji kraj igre, ok. 5 novih cut scena ubačeno, ok. Revised and added new voice acting details to dining room, gold room, get down son and new intro cut scenes, ok. Added new voice acting to Sahara confidential found footage, dobro. Added proximity voice chat with filters for in caves underwater along, ok. Added creative mode with a new alternative creative inventory, ok. Added raccoons and gave ability to squirrels and raccoons to climb trees, ok. Added new 2 mutants legs in Holly, dobro. Added new stronger puffy variatons poti. Added here... ja počeo kod jave. Added high tier gold armor level for cannibals. Ne, sorry, cannibali imaju gold level armor. Many new story item pickups, dobro. Rename glider to foldable glider and can now be hot keyed and stashed to inventory. Oh, glider može da bude u inventornoj stvari. Added NPC Tommy!
Timi. Imamo Timi NPC-a. U, brate, oni svašta dodali. Brate, dodali baš puno kurčeva, majke mi. Ga je koliko fiksova. Ajoj, bože. Šta sam kliknuo na Call of Duty Ghosts, jebom je šinter. Do jaja, ljudi. Ovo update-ujemo i najavljamo Forest, okej? Okay? Znači, ovo update-ujemo i najavljamo Forest, ljudi moji. Kreću streamovi, nikad jači. Ako Bog da neko da botuje, pa će budu još jači nego što ste mislili. O, čekaj, nije sane. Cijuš? Nema, brate, verifikujem sad ovo. Neće, samo piše ono fail sa Steamom. Brate, milion puta sam ti rekao, ne skidaj, pa nićemo, šalim se. Vidi prst. Na ovaj prsten što mi Čale napravio, gledaj ovo, kugle bilijarske na njemu. Čekaj, da fokusira. Opa! Gas! Gas! Znači kad igram bilijar, sad držim taj prsten, razumeš? I nabijam kuglu i sad uvek će dođe. Opa! A i kugle isto. Kakav sam govnar. 57%. 58, 59. Čale i ovo napravio, ja ne znam ljudi za vas, ali Čale je firma. E, da. Pokažemo ono drugo. Vidi to. Čekaj za ovo. Ko će ovo ljudi? Šaljem na adresu, vidi ovo. Vidi ovo. Čale je firmetina, brad. Ha ha ha, Bilmes. Ironik, kome to pričaš? Kad će drip za Bosnu? Jako uskoro, ljudi moji, radimo na tome, samo da nas Bosna prihvati. Tomislav, hvala puno na 2 evra preko super četa. Strade, hvala na jednom euro, svaka čast za drip, pozdrav iz Novog Sada, pozdrav za Novi Sad. Mrki, hvala na 3 evra, gde je Occ? Occ leži, ceo dan bio u radionici, tako da ostavit ćemo ga na miru, nećemo ga diramo. Roka, hvala na jednom euro, kaže drip majicu obavezno, kad će u Bosnu, lep pozdrav, muđo, hoće biti neki pupk. Evo ga sad će, hvala na jednom euro, brate. Miha, hvala puno, brate, Tomislav, hvala puno, Franko, hvala puno svima ljudima donacijama, stvarno, ljubim ja, iskreno. Koliko će koštati drip bude... u Bosni? Brate, bit će pristupačan. Znači... A primjer za ako će biti prodaj, biti. Pa vidjet ćemo, ako će, ali hoće, onu, kako se zove, masovnu proizvodnju. Da. Drip... E, a to neka bude, ono, special edition, brate. Drip je u Crnoj Gori, koliko smo vidjeli negde... Koliko, ja ne znam, negde sam pročitao da je euro 50, euro 70. Vidjeli smo da je euro 99 kao prosječna cena, tako da 2 evra je u Bosni. U Crnoj Gori. Tako da vidit ćemo. Neće ovo. A? Ne, morat ćemo rokit. Ili igraš samo solo ovo. Stvarno, a šta bilo sad? Fail to initialize ste ame. A izloguj se sa Steam-a pa su loguj ponovo. I ej, čujem ti zvuk, znaš? Ozbiljno? Da. What the fuck? E, hit? Možda ti nije updateovan. Možda ću PUBG ponovo. Pa ne vjerujem da možda mi upali igricu ako nije updateovan. Ma, može, da ne može. Jovane Marušiću, neću da igram s tobom, odjebi više, diklajnuo sam milion puta, jebem te usta. Nemojte da botujete live, ljubim vas, ne serite. I onako sam propao načisto sa gledalcima, još će same botujete, i tu kurac. Hoću da imam čiste gledalce. Ne smarajte. Joj, bože. Evo, samo ja Salonski. Neću, bre, ljudi, s vama da igram. Ne zovite me, bre, ću da vas pobanujem. Gle. Samuele, sad ću duđem kod ovog Samuela. Aj zovi ponovo, Samuele. Aj zovi. Zovi ponovo sad. Da isključi to, brate, možeš uključiti gore. Je,
Samo prijatelj. Kako se pali da pričam? Audio. Voice chat. Push to talk, toggle. Open mic. All. Jeli bre? Jesi ti lud? Samuele? Evo ga, brate, proradilo. Samuele? Jesi ti prso? KDT 1.1, jebem te usta, nemaš pojma da igraš, bežu kurac. Pozovi me. Kako da izađem iz njegovog mrtvog tima? Leave team. Ajde, invite so. Ajde. Oj, fpp. To je to. Koji je meni KD evo? Ti gledaš to? 0.5, ja vičam ovom što ima 1.1 da je loš. A ti gledaš to? Na moj profil. Tvoj profil? 0.5 mi KD. Ljudi, ovo niste videli, molim vas. Znaš koliko meni? Koliko? Neću da kaži. Kaži, pičko, 0.2. Da! Pičko! A daj bre, ko botuje, jebem vas usta, sve redom. Šta bre botuje bre? A botuj mi ga, imam 6000 gledalca. 6000 PUBG, brate, nice. To je to, ljudi. Hi guys, hello everybody, thank you so much for watching this stream. Everybody that is botting the live, that is in the live, please buy drip. Ovo su vratno neki indici. Hello buddy, today everyone can buy the drip. please go buy it right now. We are in all the stores in Serbia and Montenegro. So please go buy it. And I want to say thank you to everybody who's watching the stream. Thank you, everybody. Everybody who's watching. Thank you very, very much for watching the stream. I'm really happy to play the game with you. Jer nema drugo, bet. 100% bet neke indice neko potio da uđu, bet. Kogod da botuje live, ja bi ga zamolio da prestane da botuje. Sve to super, sve cool, brate, osjećam se kao da sam ono uspešan u životu i to, a stvarno bi volio da vidim koliko me ljudi gleda, brate. Ovo stvarno nije u redu. Gde ste bili kad sam streamao na trovo usta, vas jebem? Što tad niste botovali? Izete mi kurac. Sad botujete kad mi ništa ne znači. Kad sam na face streamao, tad niste bili. Nema vas. Usta vas jebem. Joj. To je Goldie. Nećemo. Čemo ovdje, a? To mi daje čisant. To je Goldie. Joj, Bož. Bilo je 1.3k pre botova. Znači, pamtimo 1.3k, ljudi moji. Ne strima Nugato, ne strima Baka, ne strima Simi, pa mora ovdje da se dođe. Pa šta sam ja, ljudi? Ja vas kupljam ovako kad nema ovih drugih streamera. Usta vas bolela. Nemo ni mene onda da gledate. Sad ću ja da odem kući. Kući. Ne, ozbiljni ljudi, nije u redu. Ajmo. E, ja streamuj Goldenito. Ja streamuj Goldi. Maja donira 1 euro, kaže, evo i od mene moja prva zarada. Majo, ne seri, 1 euro. GG. Ja, čuj me protivnici ovo, hvala. Hvala što ste mi rekli, se mutiram, ja zaboravio. Čuli bi me svi, misli šetaš kroz, zamisli šetaš kroz PUBG, čuješ, ovo je Goldi. Gde ćemo nazgrade? Spomenuo sam, ja čim spomenem Forest, uđe 8k ljudi, Jiggy Bo. To je Goldi. Ne, ja se nadam da ovi botovi neće ništa da utiču loše, brate, na moj kanal, ja ne mogu to da kontrolišem. Opusti se, brate. Ma majke mi, brate, šta da radim sad, ja sam botovo. Odakle sam ja botovo?
Da. Ja nikad nisam botao. Louis Button donirao 50 membershipa. Eto, vidiš da nisu botovi. Debra, ne seri, 50 membershipa. Ovo neki iz Indije. Brate, thank you everybody, thank you so much. Thank you, sir, for the 50 subs. I'm really happy. Thank you so much. Really, really flattered. Thank you, sir. Sane. A? Ja čujem tvoj gameplay, evo jebeš mi sve. Nemoguće. Da. Čekaj. Aj, puci. Čekaj. Ne, nema ništa na Discordu, gledam. Brate, ja čujem. Ma kako čuješ kad ne svetlimo ovo zeleno na Discordu? Aj, puci ti. Evo, i gledaj sad Discord. Jao, naopako mi slušalic. Pusta! Jebote, koliko bolje sad čujem. Čekaj, baš šta? Lik donirao 100 suba. What the fuck? Gifted 50. Jel stvarno lik dva puta donirao po 50 suba? Lele, sine. Respekt, brate. Ogroman respekt za ovog dečka, brate. Ej! Ko bacio bombu? Ej, mislim da neko bacio bombu. Koliko loše pucam sane ovo da si vidio sam. A te si? Hvala, druže. Hvala na ogromnim subovima, brate. Ja ne znam šta da kažem. Hvala puno. Brate, ovo je 100 suba, majke ti. Ja sam. Hvala ljudi, hvala od srca. E, ajde uzmem paket da begamo iza naše kuće. Šta misliš o tome, a? A šta da radimo? Da bežimo? Da. Hoći? Ajde, možem. Čekaj. To je Goldi. Čekaj. Jao, još si nas najavio. Ajde. Bro. Gde je bagi? Čunem. Čekaj. Ajde sad. Ajde. Valjda sam seo, jes. Oj, valjda sam seo. Moćete, kućinu. E, evo tu je zona. Kod nas? Da. E, nice. Taj je tu negde. To je Goldi. Ajmo nove kuće da luta. Ajde. Brate, hvala na 100 subova, ja ne znam šta da, ja stvarno, ili 50 ili 100 lik poklonio u oba slučaja. Šta ti piše vamo ovo? Previše, pa dva puta mi izašlo da je poklonio po 50. Ali nekad ume da laže ovaj YouTube chat. Aha. Nekad kaže da je jedna donacija bila dva puta, fazono, 100 euro, pokaže da je dva puta bila, ali nije. U svakom slučaju, brate, hvala do neba, stvarno, ogromno hvala, brate, na toliki broj membera koji si poklonio. Veliki pozdrav, brate, živ bio, ajmo jedno srcu u chatu za čoveka, vidim da ste mu se svi zahvalili i svi ste zeleni u chatu, što mi govori samo jednom, pre botova smo imali 100 gledalca, jer svima bata dofosu. Ja ne znam šta da kažem. Hvala ljudi, hvala puno i hvala kako se zove, ako može ovaj lik da prestane da botuje, jebem ga u usta. Ne, stvarno, ako može, slušaj, ajde popričamo, ja ne jedan ti ja. E, hvala uvaša Davidoviću na 1 euro, vete. Hvala puno. Ne znam ko si. Ne znam šta želiš. E, ano, hvala na membershipu. Ne znam ko si, ne znam šta želiš. Ali znam jednu stvar. Naći ću te. I will find you. And I will kill you. Šta mi se? Zamolio bih te da ne botuješ. To što mnogo smara, brate, imam mnogo gledalca, a realno propao sam. Tako da, molim te, nemoj da ljudi ulazi da budu u fazonu, da mi ulazi u live ljudi i da misle da sam upalio, brate, ono, trik je live, jer apsolutno nisam. I molim te, samo odi, brate, sa live-a. Hvala ti, mislim,
Ja znam što ti želiš da radiš, brate, da napraviš da sam jako nešto poznat. A stvarno, molim te, odi odavde, brate. Znači, zajebi, idi nađi, brate, nekog drugog koga ćeš da kecaš, nemo mene da kecaš, ljubite bata, da si mi živi zdrav još 100 godina, ne zameram ti ništa, brate, možda si teo sam da mi učiniš, ali stvarno hvala ti, ali ne treba, brate. Znači, molim te, nemo da ovo pusti ti, da ja padnem na mojih 500 gledalca koliko imam, i da uživam, brate, u životu, i u šta je ovo? Ovo je opet poklonio zubove. Znači, samo me ti pusti da ja uživam u životu, brate moj, i to je to, eto. Hvala ti puno. I to je to. Ako može. Ako ne može, brate, ništa onda, jebi ga. Ono, brate, imaš tako 10, 15, 7, 62. To je Goldi, vozi zlatni automobil, a? 10 ili 15 metaka od 7, 62. Nemam, imam 15, hladno. Samo 15? Da, bukvalno krugu 15 imam, da. Ali koristiš nešto za... Ne. Sve sam ti dao, sve sam ti dao. Dao sam ti sreću, dao sam ti dušu, dao sam ti sve. Ovaj brat ne peste dok svi ne budemo zeleni. Izgleda, vete? Tako da, ono, pozdrav za njega, svi ste zeleni u chatu, očigledno. Lik je lud. Hvala mu puno, vete, na... Opa, lajč. E vidiš, ovaj lik je cavolja, obično. E, a ja sam mogao da nađem milion mesta gde ću da... Ono... Vidi ga što puca. Odakle puca jebeno im u sve. Ja rekao dropovo ovog traktora. Može sa planine ili tu gore negde pravo. Ako sa ove kuće, a? Znači, a imam 3x. Aj, skonj se, sa mesta. Da, sa terasu. Malo se healam, pogledam u glavu. Okay. Znači ja brate da to osjetim. Ne me molim. Vezam se ovaj ne približava, ovaj je bio ovde na terasi. Pikaj pičko, vidio sam te. Gde sam ja tagao, tu je jedan. Spogađan, sa desne strane kuće. U koje delo? Pa više, označi sam. Pogađan ovaj ovde, ko mene. Ima kar isto. A, leđa! Gledaj ovo, brat, na moj pin. Dobro, šovite, a? Da. Sada me ne vidio drveta. Ali ne možda mi dješi, jer ćete vidio ovaj od ovdje. Na moj pin su ti dvojica. Sada ću ti kažem. Iza nekog drveta su. Dolaze! U jebote, ame. Jebote, nisam ga ispogađao. Dobro, dosta ga ispogađao. A, sjebo sam se skroz. Uopšte nisam bez kamena. Vrati, tako su ovi došli odande, sad jebote. I swallow come! Hvala na jedan meru. Muđi, izašao kompletan forest, morate igrati, dosta su izmijenio i dodao, itd. Hoćemo, vidjeli smo, brate, malo pre. Hoćemo, brate. Brate, ne botuju. A pušite mi, brate, ne botujem ja, bre, lik, bre, botuje, bre. Kad sam ja botao, kada jebem vas usta, pa makar za mene znate, brate, da mi ništa ne znači, nimam puno gledalca. Gledaj 10.000 gledalca imam, jebem vas usta. A daj bre, izađite bre sa live-a bre, indici. E može neko da mi javi, brate? Gde mi link pošalje gde... Da uplatim sebi.
Ma ne di me! E me zajebavaš, brate. Što je bilo? Pa Nedim, brate, me proziva sad u chatu da ja botem gledalce. A jebe mu sve. A de bre ja botem... A te prca me naro, brate, na sve strane. Ljudi, upalio sam live posle mjesec dana, jebem u familiju i nije grand roleplay, brate, upalio sam ovako, se zajebam s vama. I imam 10k gledalca, pa koji vam kurac? Što sad nije neki sponsor? Evo, pada, pada. Sponzorski live. Baka i Goldenito. A volim obojicu, obo... O, ma obojice su mi braća, bre. Bemo mater. Božavam, bre, i mog brata Baku, Prasićija. I, oj, Goldi, vozi zlatni automobil. Je on ugasio live ili šta? Ljubomoran si na godinita. Obožavam, obožavam. Čemo ovde? Ljubomoran sam bate na godinita zato što bata ima najluđe live-ove koje sam vidio. Čemo ovde, a? To tu, ja ne vidim ni gde si označio najiskrenije. Aha, vidim, ovde. Ajde, Narcos, ajmo. Zeleni ili crveni drip? Po meni crveni, vet. Po meni zeleni. O, puši ga, vet. Ko ti pita ono? jebo ja mater ako su ovi ljudi normalni. A ko te, bra, ko? Muđo, jesi bio na spojsni najsni... Šta? Spojsni najsni, šta je to bre? Ujebote, Ivan C donira 2000 dinara, hvala brate. Hvala brate, toliko sam... 2000 evra? Ne, dinara bre. Utaman, dao sam 2100 dinara malo pre na bilijar da igram. Na devetku, u klub, tako da... Hvala ti brate, bukvalno danas nisam u minusu uopšte. Da, idem gore, bo jebi ga, to je... Malo ono... Čuti! Čuti ti, Ivan, to što... Nećeš ti meni, ti čudi. Bog da crku. Lik je ovdje. Sad ću ja da jebem. Ispogađan ovdje. Znači nema HP, brate, nema HP! Ajde, trčim. Bombu. Knockao me, brate! Dvojica, knockao sam, još jedan jebote. Knockao sam ovog. Ovo niste videli. Realno, i da jeste, brate, šta ono, 5000 ljudi videlo, mamušno. Pozdrav muđu za tebi, Saneta. Bata donirao 2500 i kaže... Pozdrav! Pozdrav, brate, hvala ti puno na donaciju od 2500 evra. Ovo će bre, uvijek 100 subova ima da ide bre 3 godine bre ova notifikacija. Ja svaki put kad prelacim na veliku scenu, meni padaju subovi sa glave. E, otišli botovi. Da. Imam ih sad imam gledalca 4300. Tuti. Dobro, još malo da padne. Sad se stabilizovalo. Moguće da istekli. Jesi razmišljao na ovom autu? Nisam, ljudi. Nisam. Zadovoljan sam Wranglerom, vete. Ne, nisam, šalim. Brat se vratio kući. Lesi se vraća kući. Znamo gdje ćemo, ali tako? Alo, nema drip u Sremskoj Mitrovici, a čekam od Vagmosa. Ne seri, idi kupi. Hoćeš li s Nugatom custom-e igrati? S
Nugatom customer. A šta, Nugato radi PUBG customer, ne sjeri. Meni njegov live nije iskočio baš dugo, brate. Jel ovo prozivka muđu? Evo ga Golden Eats u chatu, ne sjeri! To je Goldi. Najjači! Pa jebote, pa zar ti ne radiš 48 sati live, what the fuck? Gde je stream? Ja sam mislio ti live-aš. Kaže, dobar brip, probao sam. Seri, brip. Nina, dopisuješ se sa Kamenkom, a? Ne pevaš ti pesmu, za mene nema sreće bez veze. Videla si snima kako ja pevam danas u autu, jer ti Kamenko snimio posao. Na, na, na. Čuješ se s Kamenkom, haha, Nina plus Kamenko, to su srca dva. Ljubili se, ljubili se do pola dva. Bater, imao sam 2 i 2, jebem te Stefane. Te Goldi. Gde ćemo, koja strana? Vete, taj sound će postane mim po ovom da sam označio. Neće, umrimo 100%. Nemoj tu, tu ih ima baš mnogo. Aj, levo, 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 idi. To! Kamenku su vatio za moje moderatorke, vati to ti. Ne staje, bat. Ja nemam, ne, ja nemam pušku, bat. Mislim, ima ovdje ako hoćeš pušak, ali... Gde mi miš? What the fuck? Nesto miš? Nemoj smarati, muđe. Nemoj ti mnogo da ješ govna te ne... Sad, sad, ti ja kažem, ja neke stvari. Ti bi iznevarao. Brate, došao Godenito, pitao je prozivka i otišao, a ja ga pitam lijepo, gdje je stream? Jo ništa. Jo ništa, brate, učutao se. Izgleda da, izgleda da je stvarno... Ma šta mi je s Mišem? To. Za koju se još uvatio, nije mi pričao. Hihihi, pa te ja ga pitaš. Kako se ovo stvarao lutko? Tu i dalje u live-u. A čekaj, Godenito streamo je? Treba mi info, ljudi, brzo. Tu i Goldi. Da li planiraš još neki ukus za drip ove godine da izbaciš? Da. Da. Ne ove godine, nego ovog mjeseca, šalim se. Ne do kraja mjeseca, ali ono, mjesec i po. Mjeseci po ljudi najavljamo novi ukus, bit će brutalan, bit će bolje da ova dovat. Kunemam se. Gdje stiđamo s druge strane? Pa vidiš na mapu, brate moj, koristiš mapu, a? Tu je. A ne, ne vidim ga. Koga bre ne vidiš? Ne vidim Goldija. To je Goldi. A kao da je Goldi, i svi pišu, to je Goldi. A šta ne može ovo? A šta nemam? Nemo me jebat volan. Vrati, ja UMP nosi. Nosi, vrati, nosi. Snimao pre 8 sati. A, znači ugasio stream? Pa nije radio ni 48 sati. On je, brate, organizacija mu go kurac, majke mi. A šta najavio je 48 sati live, brate, i nije ga ni uradio. Okay. Pa 48 ne javio. A sinoć je počeo, koliko sam, koliko se ja sećam. 48 sati live, budu boji. Vozi onog Mustanga i stao. I to je to. Begaj, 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 begaj! Beži, beži, beži! Jo, bacio si C4, me jebeš. Lezi, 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 lezi. O ti, brate, ko da puka bomba! Atomska sunce, ti jebe, musio si se. A nema nigdje nikog, bro, ja nikog nisam vidio. Ja lutam ko da je prazno ovo. Si siguran da neko pao ovdje, evo? Pa si čuo pucnjivu? Pa čuo sam, ali neke laži, neke prevare. Možda smo dobili šizofreniju sad.
Ajmo, nijako nismo uzeli. Flare gun si omašio. A koji će nam kurat sad flare gun? Šta da uzmem, onu pušku, onaj auto koji su uništi posle dva metka 5.56 ili da uzmem, brate, drop na koji će dođe još 50 timova da nas ubije, brate. Zabole me za drop. Drip. 8X. Drop. Ima li koga? H2. Opa! Srbine! Srb. Srbe gamer? Sana je boba. Pa sad mi kažeš! Tamo se healam. Kurčina. Metnem vas oboje na kurac, me čujete? Oboje na kurac za vas metnem. Jeste čuli? Jesi razumeo? Da. Te je Goldi? Alo, pičko, šta je Aleksej? Jebem te u usta, šta hoćeš? Stream sniper je mrtvi. Vidio sam ja to sve. Ima 5k ljudi. A može ove posljednje botove neko da izbaci? Šta se dešava ovdje? Ajmo, tišćenje, razlaz. Roka donira 1 euro, kaže, slušaš li Tsunami i šta misliš o njemu? Pazi, mene Tsunami mnogo buni, brate. Ja sam prvo to mislio da to nekoliko čovjeka. A sad sam čuo da je to jedan čovjek. Jel beše, mislim, znači Tsunami peva onu pesmu a ja sam u toj pesmi možda čuo više likova, jel to bio neki fit ili sam ja lud, već? Opet imam neka šizofrena cepanja. Nema više RP streamovi, ne, samo klipovi, veliki pozdrav. Luci Batom. Nek si, brate, ti si najluđi lik. Kad će nove epizode GTA Deadline, Death Run ili Rocketi Ligovi? Marija, sunce, ti poljubim. Ti si nam jebala familiju sam. Golden Eater Raid. To je Goldi. Brate, kakav meme sound. To je Goldi. To će mi da napravimo onaj, brate. Da priča svaki buka pritisne, bat, onaj sound effect, bat. Soundboard, bat. Muđo, gospodin si, a mi ga posisaj. Brate, kako leti avion, Simplex, znači, na šta bi ti radio? Da ne pričam, sad čuju deca. Kako leti avion, bate moj? Što te vređa to, bate moj? Koga vređa haljina bez leđa? Šta ovo, track stop, nešto novo, ajmo tamo. Ajmo. Ova, novo nešto, a? Track stop kao? Da. A morali su malo da izmene ovaj deo mape, zato što između Impale i Azahara, vrati, ništa nije bilo, znaš. Ništa, da. Ovaj Mines Generales, niko ne ide, morali su ovaj track stop da dodi. Dušu bi ti vadio, kaže. Bilo je prvo 1.7k, pa 5k, pa 7k, pa 9k, 10k, 8k, 9k, 10k, pa sad 4.3k. O, idi bre, Pavle, ti si spratio sve. Nije, sad 3.8. Pijemo likove. A što se tiče, da, Tsunami, nisam dao mišljenje, ali da, Tsunami, super muska. Ajmo ovdje. Super muska, Balan, super muska. Ja volim, brate, sve novo što dođe, volim kad ljudi eksperimentišu, brate, sa soundovima. Sve mi je to cool, brate. Sane nokovo jednog, ja mislim da je Sane presrećen. Požuri! Dovrši će me! Mo brate, ovo niko ne mogu da stavim. Gotovo, požuri ovog, požuri, diže ga. Pravo samo pravo, požuri. Pravo tamo, pravo na vrata tamo. Tu, oma levo, na ta vrata levo. Na ta druga levo. Tu, levo. Digo. Digo. Nema HP jedan. To je to, Iri. Če da igram. Če da igram.
To je to. Blue chip. To je to. Je li ima ovdje za dizanje? Ima za dizanje, ne dižem tom. Ima, ima. To je goldi. Pazi, još jedna ekipa je pala. Ne seri? Da. Je sjećaš onaj game, brat Isus mi tako dizao i osvojili smo. Da. Znaš zašto? Da. Zato što je to goldi. Jedan je lik, nego me buni, kaže možda te buni zato što koristi sarajevske reči i slang. E pa moguće, nego ja sam čuo ono kao možda tri različita glasa, pa sam lud. Kaže... Ali da, meni se to mi sviđa, pa te da jaje. Sad ne, sam te vratio. Da, ali 420 sekundi mora čekati. Ou jebote. A što su to stavili, brate, glupi kukurac? A čekam, kaže da poleti avion. A ne, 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 dobro što su to ubacili, zato što realno zamisli sad svako Sili, diže... Mislim da čuli nekog. Iza tebe, desno tebe. Ne brim. A šta kažeš? Šta su? Na, bilo bi, na, ne bi bilo onda fora, brate, zamislio se svako diže ono... Ali dobro, mnogo je ovo, brate, su stavili tipa... Za ne, dva ne za dva minuta ćete svi, razumeš, da ima bar prostora, bar malo da se ljudi ono poubijaju i da aha, mogu se dignuti. Samo me plaši, brate, ovo što si rekao da... da je neko sletio ovdje. Je kao... Tu levo sa tebe, je tu. Tu si čuo, a? Da, sad kad si ulazio bio u ono... U kućinu, nema neko. Misli ovdje, brate. Kažu da te Goldi isprozivao na story. Šta je rekao sad? Ne znam. Na story mi isprozivao? Da. Ja moram ovdje čujem. Hoću ja da vidim. Ajde vidim, molite. E. Ako me... A mnogo... Te je... Ja sam okačio te. Šta je okačio? Ja sam sad ti bora da vidiš da proceniš. Pa prozivka nije. Pa nije prozivka. Nego stavio je ovaj sliku live-a, screenshot od Vanime i tebe i napisao što ovi naslovi imaju veze sa mnom, znak pitanja ha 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 ha. Pa dobro, realno imaju. A što imaju, zato što je smešan. Brat, izdrži još 280 sekundi. Ma treba da izdržim tu. Ja prvo protiv ovih hate, kako se zove, kampanji što ovaj Godenito mrtvi pravi sad za mene. Kakva glava je ovdje. Ma godenite ljudi do jaja, brate, samo je mnogo mladi lud, brate. Godenito ostavim ti sad... makar nešto, jebem te. Evo, brate, viš da gledam M24 i ne uzimam ga, zato što imam kartu. Gledaj u zonu, gledaj zona. Neću, bežim u zonu dok ti ne dođeš. Pa ja ću da sletim u ovom dole. Ujebem tu usta, pošto begaš. Čekaj, uzem još neku... U, ovdje, ovo lutano, brate. Ja ti kažem da imaš. Ne, ja ne jebem stručno, bega mi. Auk, nice man. Ne, nego da niti da ja, ljudi. Sam da se ne loži toliko, bete, na hate comments. A? Crko, da Bog da ti najgore bilo u životu.
E, to ti želim. A nije, nema prozivati godinite ljudi, ozbiljno vam kažem. Nema prozivati, brate. Godi je, Godi je dobar, samo je, ne, samo je stvarno mlad, brate. I ono, pali se na te komentare, znaš, on ne voli kad ga ljudi spominju u negativnom smislu, ovo, ono, znaš, on. On se uvijek pita, znaš, on, na primjer, on baku mnogo voli, znači to se vidi. Al, i mnogo ga, mislim, povređuje to što ga, na primjer, baka isproziva, brate, to, znaš. Ja mislim da on baku mnogo ceni pošto, brate, i mnogo ga onako povredio to što ga je isproziva. I onda ne znam kako da kupuje s tim. Bar ja tako mislim, brate, šta znam. Tako da on je samo, brate, mlad i ono, ali nije loš on u duši. Samo ono, malo izgubljen. Ali dobar, dobar je. Meni se, na primjer, ovaj content, brate, što radi, kako se zove... Meni se ovaj content, brate, što radi u Dubaju, meni se to sviđa, znaš. Dobro je, ono, zanimljivo je, nikome ne uskače, brate, u stomak, samom sebi, ono, bukvalno. Tako da nikome ono ne smeta, znaš. On, brate, sam sebi uskače u stomak, ono, upada u probleme, tamo, vi ga provalili mu adresu, brate, svašta nešto, ovog uhapsili. Znaš, ono, zanimljiv je, kako se zove, zanimljiv je content, ne mogu da kažem. Tako da ima mene podušku, neka samo cepa tako. Kupio sam 27 dripova odjednom. Ilija, zbog tebe ja ne mogu da dobijem drip, jer imam te usta. Joj, bož. Ma to je fake za hapšenje. Ma neka, brate, neka je i fake, brate. Dobar je kontent. Kad će svi live biti vraćeni na kanal? Brate, vremenom, polako. Ne se žuriti. Zanimljivo, dve lubenice u bazenu. A bog, bog majke. Da ćemo. Nećemo. Ajmo motorno. Ajmo. Kad će trip u Makedonija? Hvala, Dejan Bro, brate, na 100 MKD-a. Drip u Makedonija, pa radimo na tome jako uskoro, nadamo se, samo, znaš ono, najavit ćemo, ne možemo da vam kažemo tačan datum, zato što se radi na tome i ne želimo da ako najavimo neki datum, da kada, ako slučajno zakasni, da mi budemo krivi zbog toga i to je to. Muđo, setio sam se Superman poze nedavno u školi, nadam se milionerče da si je radio, brate. Superman poza je najjača poza, te spašava od mnogih stvari, brate, u životu. Od mnogih sranja, razumiješ? Imamo dosta. Sane, možda sam ja primijetio? A? Ti čim se letiš, uzimaš pušku, putaš narod i onda te nokaju i vičeš dođi. Nisam ja sam znači, putao. Ti treba, aha, okej. Okay. Ja sam mislio, tražiš kurac, brate, oma na početku. Ne, nisam ja. Desi, muđe, ljubim ja ti noge, desi, brate, pozdrav te. Hvala ti na 250 dinara. Hvala puno. Zar za mene? Te goli. Sad sam čuješ ono. Jebote, samo ovaj Tommy. Tommy Versetti? Treba pomoć. Daleko toga. Treba ovom dečku pomoć. Bude.
Koliko ja imam ovih throwables, brate, ja mu bacam samo. To je goli. E, sad su ga nebili, našto sam berio. Šta bi ovo muđa, a? A šta možda bude, brate? Gde si ga noko? A, god. Čuvam te, ajde tamo. O, majku ti jebem. Gram se. Mami, ću i tebi. Imaš, ima leđ. Doroši tog tu. A. Dobio sam kill. Gdje? Ovdje je bio ispred. Tu je bio, evo kao. To je goldi. Koji spray? Ljudi, nisam igrao mjesecima PUBG. Molim vas. Molim vas, nemojte to da pričate. Da, samo da se vratimo u formu. Znate, to je ono kad ste, kad ste, brate, u kafiću i kao drugar vas pozove kao ej, ajde cepamo, brate, malo pikadu i ti kaš, brate, nisam igrao dugo. Znaš, i onda kreneš da igraš. Tako i mi, brate, s ovim. Či, brate, nisam igrao dugo. Ima ih još? Ima. Znaš zašto? Zašto? Eto je Goldi. Treba 5.56. Ali Goldi, ni to najveće, brate, koji stavlja, stavlja story. Jahto vi sad naslovi imaju veze sa mnom. Bukvalno, naslov. Live stream iz Indije i ne znam šta je ovaj Vanimi stavio. I on kao, pronašao sam se. Pa jo, ko će drugi, brate, koji drugi streamer otišao u drugu državu da streamuje, molim te. Obužavam ga. Captain Obvious. Gdje su prvi? Gor, sane, gor, mre. E, stiže on. Evo ovde. Oluja. Gore na krov. Aha, vidim ga. Begaj, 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 begaj! Aha. Pa nokovo me tu, sane, što očekuješ da će se desi? Sad moraš da dižeš. Sad. Pega unutra u... tenjer. To što sam ciklan, si mi to rekao ili? Flash. Lazi. Čuvi se. No, dobro. Ja ću. Begaj. Sve vrata. Beži, beži, beži. Smo ga najebat. Brate, ovo, ako si daćemo živi odavde. Bogovi smo. Iznad nas. Da. Čuti.
Nisi trebao putaš. Ne, trebao sam da čuju ovi što prolaze s auto. Da ih možda vide. Flash. Pogađam u glavu. Knockan. Pa je sad, evo govaj. Skočio, skočio, skočio. Na pome. Bravo, to! Prata. Jebali smo ih, brat, dvoj! To! Kako se sjebo? Kako se sjebo, lik? To, brat, dvoj! Ajmo, ne proti nas jebi ga. Ej, pozdrav, muđo. Ironik, napišeš jednu poruku, brišem te sa tim. Evo, kunem ti. Bravo. Bravo. E, gaj sad. E, gaj sad. E, manage, remove as friend. Aj, piši sad, jebem mi te usta malo. Aj, piši sad. Ne samo da je napisao poruku, nego tražio Instagram u moje rođene sestre. Jebo sam tu dupencije, to tvoje malo škrbovo. Nije od rođene sestre do duže, ali kao... Ja primam taj gas. Znate, ovo je ranac za zonu. Hvala ti za ranac za zonu. Što mi lepo, što mi lepo. Smeji si, ironik, znam da plačeš iznutra usta te mala. Znam da se ješ sad. Evo mu zonu. Ej, kola. Gde? Otišu. Gdje je zona? O, bre, daleko. Hajmo, hajmo. Te goli. Zona brža od nas, jeste, a? Nije, bežimo mi od zone. A, ona tek treba da krene. Hajmo. Te goli. E, daj mi još 556, možda. Joj, bož. E, imam 200 komada, dosta. Ipak smo mi TGLTN, razumeš? Koji drip ti je bolji? Brate, ja ono, kad hoću da se hidriram brže, cepam brate zeleni, kad hoću onako slatko malo više da osetim crveni, brate. Tako da, u oba slučaja, brate, ono, da javim. Čekaj, vidimo šta kaže, brate. Koliko imamo gledalaca na live-u? 2500, otišli botovi u pičku materinu. Nema ih više. Indici free. Jadni, namučili se, brate. Jovana Nikolić, neko tako u moju sestu. Zašto? Zato što je u live-u. Znači, sad ću je banujem iz chata. I jo. O, usta te jebem. A što stao? Nije. Nego ja, mamla z mrtvi, nisam imao repetiran kar. Evo ga, izio još jedan. Evo ga. Pogođen jednom. Nokan. Drugar mu. Uf. Mrtav. Bro, beg u kurac. Evo imamo ovaj ranac. Evo, Jovana mi piše na WhatsApp. Jovana, ćeš da šeram tvoj broj? Ma ne pišem ja, ludi, oni mi tagovali Instagrama, hoćeš da... Aha, a ipak gledaš live. Češ da šeram broj? Dobit ćeš Instagram, samo budi uporan. Bravo, Joksabat. Ti si motivacijni govornik ovde, koliko ja vidim. Hoćeš ti ban? Te goli. Kad će God of War? Sutra, ljudi, sorry što nisam izbacio ovih dana, brate, bio sam na bilijaru bukvalno.
Ispao sam pičko, mogu sam danas snimam, nisam, brate, jebika, izvinite. Priznajem, ono, neću budem jedan od onih koji će kaže kao, ej, imao sam previše obaveza, samo nisam imao nikakve obaveze danas, bukvalno sam ispao pičko. Tako da, eto, izvinite. Žemo, što mišljala, osvojamo ovaj game? Brate, ide baš gas. U, rano smo pri kraju. Tebe? Da. Samo što nisu pomrli. Nokan jedan. Tu ću ti ne znam da sam ja leći. Mrtvi oboje. Bro. I Donovi na motor. Pa, legende moje. Ljudi, da ste gaz, bili bi Gazprom. Jebot. Ajmo, brat. Nova zona kreće. Nova zona, a? Nice. Idemo skroz u ovom, pitku mater. Čekaj samo da bacim oko. E, može. E, e! Pitao sam. Aj. A ti kao spreman, a nisi kao? Pazite na medvede. Jao, puka im guma. Seri. Ne mogu da skrenu. Ništa, vozim ravno. Pa da stignem. Če da iskrenim bandaž? Da? E. Zašto? Zbog toga? A, dobro. Likovi. Da znam samo. E, e. Hoću. Kako je biti igrati? A, važi. Sad ću da mu prenesem. Ajde. Kako je, je bilo igrati sa Mareksom? Ko me to pitao be? Pa, ja te pitam. Samo to da ti kažem. U, pogodili me. Evo, pravno. Nok. A, Kamenko te zvao. Da. Nosim. Pogođen ovaj. Moram u zonu, ubit će me. Ah. Jo. Ovo je mrtav. Pogođen gor. Sane, molim te, mojte noga. Mrtav. Bogu. Invite želim. Da si fao, bre, hvala na jednu meru. Kukčinu će dobiš, a ne invite. Kako sam gubnao tebe? Sorry. Sorry, fao, bet. Poslije mi kukjec na desetku mora. I oj, gled gore! Lik. Vidim. Pobego. Sto ti puca. Da. Moram u zonu. Godenito me botovo, ma da je god. Sane? A? Moramo... Evo idem. Sad ovdje ih imamo ovaj. Da. Da li idem gore preko ti stena? A ne znam. Idem ovdje kroz sredinu. Ovdje ne može se popnem. Ovdje ne može. O,
ovdje sam ja. Dođemo. Pazi, tu je gore bio. Da, vidio me. Video te? Ja mislim ovdje. Kako si se popao tu, bet? Tamo skočio. Tu na tu manju, pa na ovu. Likovi od... Vidim. Nokan, ja. Da, ovaj drugi je van zone. Ne. Brate, de, na koju stranu si se popao, molim te? Ovdje, ovamo, ovamo. E, možeš tu, ajde. Evo ga lika gore. Leđa. Bege, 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 samo siđi. Ispred nas isto lika. Umro. Slušaj. Ja napadam ovaj ispred nas, moram. Got. A jebem ga usta sad pika. Pičkica mrtva. Jebem ti sranje. Uđi u zonu. Evo, brate. Treba si ovome ispod, još nisi trebao se biješ njim, brate, kad si van zonu. Jebe mi ih usta. E, kako pobegli. Fao, hvala na jednom eru. Kaže, desni klik, prijava stream. Ser. Hvala, brate. Hvala puno. Na još jednom eru. Evo ti, 11 kilova smo imali. Bili smo, bili smo, okej. Okay. Bili smo, okej. Okay. Ma daj me godinito botovo, ljudi, već šta pričate. Nije, kako se daj me, već, godinito botovo. Ne zabavite se. Danas mi je rođus. Srećen ti rođus. Bro, Ana nas hvala na jednom eru, bete. Drip je na 5 minuta od kuće, meni je bete na sekundu. Ha, u seri. Sane nema ruke, ma Sane je dobro, opet. Bete. Šta Sane? Kaže, nemaš ruke, bete, ja te branim. Ma. Brate, kad ne igraš dugo, normalno. Meni je drip u bulji, Rana, bete, na seri. Joj, Bože. Šta je to prazan frižiter? Nema, brate, više nestašica svuda. Mrki, hvala na jednom eru, brate. Biću uskoro vraćeni streamovi, ali deo po deo, brate. Ne vraćam se odjedno. Što se tiče, ako može opet neko da botuje, hvala. Stefan Rozovar, hvala na 2.25 euro, muđića, kako si mogu da uzmem drip? Di mogu da uzmem drip? A, brate, možeš da uzmeš u okolnim prodavnicama oko sebe, brate. Ideš lepo na sajt, upišeš svoju lokaciju gdje se trenutno nalaziš i na sajtu će ti pokaže, brate, tvoje najbliže prodavnice koje posjeduju drip i možda odreš i ih pitaš da li imaju. Gde ćemo? Čemo opet monta. Pa nemoj u Montenu, evo brate, ajmo u Picado. Ajde. Pazite, fora ono što nema dripa, brate, to što baš se brzo rasprodaje, ono čim stigne na police, bukvalno golma nema. Tako da i mi smo ono u problemu, brate, jer ogroman je demand za dripom, a ono, mi se trudimo da stignemo sve, brate, da snabdevamo, ali baš je teško. Jer baš brzo ide, a još uvek nismo u svim prodavnicama u kojima ćemo biti, i trafikama i sve. Tako da morate da se strpite, ljudi, ako ga ne vidite ono taj dan, onda proverite za dan, dva ili pitajte kad će stići. Mi smo trenutno ono, baš mislim, nije da nismo svuda, ali ono, 700 lokacija trenutno širom Srbije.
A cilj nam je da budemo u, ono, u par hiljada. Tako da trudit ćemo se ono maksimalno da budemo svuda, da, da dođe, da dođe trip bukvalno ono, bukvalno da bude ono, ako ste iz nekog sela, brate, da bude, imate jednu prodavnicu u tom selu, da bukvalno trip bude kod vas. Ali da bi to se desilo, mora da prođeš neko vreme, brate, da, da snabdevamo sve te prodavnici, da, da stigne do njih. Jebi ga, to je sve jedan period koji mora da prođe, brate. Mi smo, morate da zapamtite, mi smo pića launchovali pre 10 dana. Oficijalno je krenula prodaja. Hele! Dođi, unutra. Tako da, jako, jako je zeznuto, brate. From Benic na 2 evra, hobo, no. Neko tu odatle put. Tu su levo. Ma bravo, Srga. To su ta dvojica bila što su s nama. Šta ima, bata? Samo 10 metra kad sam uzal 556 sunce ti jem. Jem četvorku. Evo je potrošilo neko. Ajde gore. Imaš 4x ovdje. 4x, nemam 4, ma nemam drugi, bat. I redao ti imaš. Nađem neki kar, nešto, bat, da mi bude lakše, da živim lakše. Ajde, ako nađemo. To jest, imam kar, imam da M24, bat, šta nisam primijetio to. The fuck? Seri? Da, no, pričao si pa si onda. Da, ja sam lootu ono mahinalo sve. Mm. A, vidim ih. Pa je sad? Ne. Aaaa, puši. Pa je sad? Aaaa, gdje ti glava, sine? Gdje ga vidiš? Ušao na ovaj vrat. What the fuck? Dobio glavu. Radi, jedan je ovdje u ovoj kući. E to, to znam gdje on. Ne može ti glava se puca, puši ga. Ovaj isto dobio dva metka, ovaj je ovdje na moj pin, na prozor, ovdje. Okej. Okay. A ovaj drugi bio ovdje na prozor, u zgrade. Okej, okay, čekam da pika. Čekaj, sklonim pin. Pogađam u glavu. U, tebe vide, mene ne. To jest ja njih da, da. Ne vidim. Moraš ovdje. Sam ja. Da ću opravo malo da ih navučem. Baš! A ne, seri. Dobro, ne vidim. Samo ideš kroz sva vrata, ne moraš napolje. Evo dam mu dva puta glavu i ništa. A znao sam da će pika. Polako sam, tamo polako. Ne mogu te dignut, nema F. Evo ga. Bomba, begaj, begaj, begaj. Pomaži. Nokovali ga. Kako ovaj nije bio nok? Pazi, ne gledam ovaj, da te ovamo neko ne rokne. Imaš painkiller, jel? Pazi. A, sa svih strana, vrat. Imam samo, da tam painkiller energy, ako ti nešto znači.
Kod nas. Pega vam u ovu prostoriju. Zatvarite vrata. Sa kaj si tam iz? Imam sve, imam sve. A? Samo begaj, aktiviraj se malo, mnogo si kod mene. Doći će ovdje. Evo ga vam iza mene. Vrme ono pravo vrata. Ajde gledaj u stvari ono tamo, ta vrata ja čuvam. Morat ćemo izađemo. Su razbijeni ovi? Ali prvo mi skočimo ovdje. Ne, još. Ako pipnem, gotovo sam. Imaš heal, nemaš? Ne. Čekat ću ovo da se nema. Aha, nemam ni ja. Evo gore, na zgradi. I vidiš stepenice, prozor. Vidite. Razvalio. Dobio metak u glavu. Da. Ovo drugi pik. Možda ga vidiš tako? Evo ga ovdje buka. Ajde ću da iskočimo ovom. Nema. Ne možemo preživimo neko. Da, možemo. Patience. Što imamo istu energiju, evo. Ma brate, ovi dalje spamo ovdje. Ti bacio drugi smoke? Da. Evo to, evo. No, cool. Pičkica jedna, izbušio sam u gume, da nema da ja bega.
Kako vi mam nazivate? Nema ništa. Ja ne mogu. Ja ne mislim da. Nija. Ja sam ok. Dođi, onda se ubijemo zajedno. Šta ti? Neću, nemam kill. To je hep. Ovaj vozi sa dvije izbušene gume. Kao sponoć, neko misli na nas. Drip je jedno od boljih pića što sam pio u zadnje vreme. Hvala ti Novače, brate, to nam je cilj. Jo. Ej jo. Alo, sreći se. Srećo, je li Vegas? Ako uđete u top 3 imate po 20 euro, ne, sve ću svojimo. Sad ću još bati. Koliko mrzim djecu koja su mi pokupila sav zeleni drip u Novi Sad. A brate, ljudi trče po drip, razumiješ? Najveći inet je kad te zona ubije. A da, brate, ali jebi ga. Nismo mogli da čekamo, brate, bilo je baš blizu da nas neko kokne. A baš je bila loša situacija. Čemo kruz devalvat? Može. Spustite mu cenu malo. Hoćemo, brate, čim budemo ono, kompanija velika, brate, koja može proizvodnju da napravi jeftinije, brate, i sve. Biće, brate. To je Goldi. Ja streamo je Goldi, ljudi, možda neko proveri. Ti si vrlo. Što? Najjači gol. Luna Đorđević kaže obožavam te. Luna, nadam se da me obožavaš samo kao prijatelja. Jer inače ćeš imati problem s Janom. Je li istina da su u školama naplaćaju gutlje i dripa 500 dinara? Jeste, bet. Da. Piće od 200 dinara, brate, pola litra, ljudi napaću gutlje 500. To ti je, brate, stonks. Jedino da ga nema nigde na slanju, brate. Sami, a? Tek je streamalo pre 8 sati. A ima vremena da kači storije kako ga Vanim i ja kopiramo. Sa naslovima. Zato imam vremena, a nemam vremena upali live da gledamo. Jebika, brate. Goldi, razočaro. Mora probam dripulju, svi te hvale. Dripulju, brate, se. Brate, ja iskreno nisam pio nešto sličnije, brate, dripu. Generalno, ne samo na našem tržištu, nego generalno, brate, iskreno, nešto da je ono 0 grama šećera i kako se zove, i ono, zdravo, ima BCA, ima aminokiseline i svega, brate, a nema šećera u tako lijepo spakovanoj flašici, kao ono reklama. Stvarno, iskreno, nisam pio ništa slično, brate, kod nas. Pogotovo ukuse koje spremamo za u budućnosti, ono, mislim, mi hoćemo da to bude ono top secret
i da ne imamo govna previše i da najavljujemo koji će ukusi biti. Ali kako se zove, mislim, ono, ja ne mogu da izdržim, brate, moram kažem da će bude dosta ukusa. I da su sljedeći ukusi, bar po meni, ne znam sad Jota, mislim, pa ja mislim da i po Joti, su, mislim, ne mnogo bolji, ali su generalno, brate, skroz drugačiji od ovih. Znaš, mislim, skroz drugo voće se koristi to. I onda će bude baš dobro, brate. Imaćete baš onako za svakog po nešto, jer mnogo mi sviđa što je podeljeno ovo zeleni i crveni. Znaš, nije kao da se svima sviđa zeleni, nego ima ljudi kojima sviđa crveni i nekojima sviđa zeleni. Pa normalno, da. Ja sam za oba, ali ono, kako kad. Da, ja sam iskreno za oba, ali da kažemo ono, kao što sam sad rekao, to sam rekao bio i ono muđi, tipa sad da ono, jednostavno nema tipa ono zeleni u proizvodnji, jednostavno nestašica tipa, a da ima samo crveni, ono, nije mi problem, kupit ću crveni, mogu da ga pijem, znaš, nije ono da ne mogu da pijem, mogu, oba su mi ekstra, ali više volim, na primjer, zeleni. Da, da. Znaš, više mi se sviđa zeleni. A dobro, ti si i rekao ovaj, da će više da mi se svidi zeleni. Pa dobro, zato što ti voliš da piješ one i... Da. Limunade one. Da. Si prepio i onda... a inače nije ovaj zasađivač, nije aspartan. Ali gledajte, znači, nijedan zasađivač nije loš, znači to što vam izlazi kao da li je ovaj zasađivač loš i sve, mislim, ti da napišeš jabuke, ono, apple, eating apple, kao too much apple, ono, side effects, izađe vam ono 10 različitih bolesti koje možete da dobijete zato što jedete previše jabuka, znači, a svega što... Nijedan kako se zove zasađivač nije dokazano loš, jer da jeste loš, bio bi zabranjen. Nije, ovo nije aspartan, koji je kao, koliko ja znam, ja mislim da je kao najgori. Na najgorem glasu. Ali kao, nijedan zasađivač nije loš. Omašio si 4x na seri, nisam vidio. Ovo što mi koristimo nije aspartan i on je ono... Dosta sladak. Zato je i piće toliko slatko, a nema šećera. Mislim, nekome je manje slatko, nekome je više. Na primjer, neki ljudi kažu da uopšte im nije sladak limun i meta, da je baš onako kiselkasti kao limun. Ja, pa dobro se stvarano. Aspartam je loš, mene grlo boli od njega. Da, si siguran da te ne boli zato što fazom piješ gazirano, vrat? Ja kao... Nemoguće je. Mi smo u centru zone, brate, znaš ti? Ozbiljno. Šta su rekli Čali i Vesna kad su probali drip? Vesni, koji se više svidio, ovaj zeleni ili crveni? Crveni se, njoj svidio više, a Čale tu zeleni. Znači, Čale se znamo, no. Evo ti ovdje 4x-a hoćeš. Prvo sam drip u Leskovcu, fazan 240 dinara. Može objašnjenje oko cena i svega toga, thanks. Pa pazi, naša preporučena cena je 200 dinara. Naravno da će se nađe neko ko će da stavi više, jer kao nema konkurenciju, nema u okolini nikog ko može da mu diktira cenu. I onda on će ga drži za 240. Ono što ja preporučujem jeste da ga vi nađete za 200. E sad, neki fast foodovi, ovo, ono, oni će to da stave više i mislim, ono, na nama je da li ćemo sutra da im prodamo, jer ako su ono bezobrazni, brate, naravno da nećemo. Ako diže ono previše cenu i sve, ali da, generalno po fast foodovima mora da bude malo skuplje, zato što je ipak to fast food, znači vi kad odete u kafić, ili odete u restoran ili u fast food da uzmete, nam pojmen ja, bilo koji sok i odete, brate, u prodavnicu da ga kupite i da ga pijete kod kuće, velika je razlika u cenu. Toga ste svesni, verovatno. Tako da, mora i ovaj tako. Rašo 989, može onaj promo paket ripa za nemačku patiću pošiljku. Rašo, brate, i dobio sam nekoliko komada pa ću da vidim da sredim kad sredimo cedulje, brate, i sve za to. Imaš rano strojku, poču, brate. U Kragujevcu 185 dinara. Pa pazi, sve zavisi gde god, gde ga, kako ga nađete, brate. Ali uglavnom preporučena cena je 200.
A ovamo gdje si te obražio, sam te obražio 4x. Brate, imam 4x, imam kar, imam sve bukvalno. Aha. Ja ne znam sad, imam malo metaka samo, to me jebe. Šta ti treba, koji? Ma, 5.56. A fa sam 30 komada. Evo ti ode 60, evo ti. Da, miš mi se opet ugasio. Jebat ću ti sve. Ne. Da neko ulazi. Ja sam 30% vlasnik firme, Jota je isto 30%. Tako da mi smo, da kažemo, većinski vlasnici Dripa. Evo, gore ti na spratu. Da ne bude... Oho, nije vaše, vi... Neki ljudi pišu, vi ste plaćeni da vi to reklamirate. Ne, bukvalno je naš projekat. Tako da... Koliko Dripa je prodato? Pff, ne žalite, znate ljudi, haos. Znači... Haos živi. Jebem ti, ja sam Bilmes. Rentali Drip, ne ser? Jesi našao 56? Koliko je rok trajanja? Pa od proizvodnje, mislim, sad se to proizvodi ono svakog dana fazon. Ali ona prva proizvodnja je nastala 1. februara, tad je krenula proizvodnja prve serije Dripa i godinu dana je. Ne vredi 200 dinara. Brate, znaš kako, nekome vredi, nekome ne vredi. Ja nisam za to da se mešam u to da li nekome vredi, brate, da da taj novac za sok. Ono što ja mislim da vredi. Ja se nadam da će ljudi probati i da shvate da... Ne, mi izlazimo iz zone, bre. A, fuck. Pa onda idemo ovamo. Ja se nadam da će ljudi da probaju i da shvate da zapravo vredi, brate. Sad, ko kaže, brate, da ne vredi, jednostavno mu se ne sviđa i to je to, i to je skroz okej, brate, skroz legitimno. Meni vredi, brate, taj novac za nešto ono tako lepo, nije mi problem. Mislim, kad sam bio klinac, brate, mi nije bio problem, ono, kad nisam imao para, znaš, ono, klinac si, nemaš, brate, 100 dinara u džepu, a vidiš, brate, ono, bueno, brate, Kinder bueno, košta te 90 dinara. Evo su ovdje gore, da znaš. A? Na moj pin gore su. Ujeo, skroz gore tamo, GG. Mm. Vidim ga. Ono, vidiš Kinder Bueno, brate, da. 90 dinara. Meni je uvek, ali uvek. Da, to je mala čokoladica, ti možeš kupiš ono, 100 grama, brate, milke za te pare. Da, e, to ali i Kinder jaje mi uvek bilo preskupo da kupim. Da. Ali, pazi, kad se desi ga kupiš, ne pokaješ se nikad, brate, što se dao 90 da. Dinara. Jer da. Mnogo je dobar. Da. Da. I to je cijela poenta, brate, mislim, ono, ja kad sam bio klinac nisam imao novca uvek da kupim, svaki put. No. Ali kad sam ga kupio, brate, stvarno sam uživio u tome. I to je cijela poenta, brate. No. Brate, Kinder Bueno nije isto kao to tvoje. Pa dobro, Ratko, brate, opušteno, ne moraš da ga kupiš. Niko te ne tera, da, brate, skroz je okej to. Ja ti samo dajem poređenje ono šta je meni bilo skupo kad sam bio klinac i nisam mogao da priuštim. Ali sam svakako kad sam imao novca kupio i uživao sam u tome kad sam ga kupio. Tako da, opušteno, brate. Ako ostali sokovi koji su pritom otom vrede po 1,5 ili 2 evra, onda Drip vredi. Možda čak i više, nisam ga još probao, ali hoću uskoro podrška narodnice ga. Pozdrav Keva Kravo, brate, hvala puno podršci. Mislim, ljudi moraju samo da ubacu u glavu da mi nismo velika firma, mi nismo svetska firma. Znači, to što vama neki tamo vaše omiljeno piće za 2 litra može da se kupi za euro 50, brate, i to je zato što su to velike kompanije, svetske kompanije, koje mogu da priušte, koje imaju svoju proizvodnju, svoje punjenje, svoje linije distribucije, sve oni, brate, mi to sve moramo da platimo. Razumete? Mi nemamo, brate, kako se zove, našu, što bi se rekao, tvrtku. Nemamo onu, kako se zove, našu... Čekaj, što ja ne popijem ovdje? Nemamo
našu onu bre, fabriku za, za, za pravljanje bukvalno sokova i to. Znači, to, mi to sve moramo da platimo. Morate, ne, ne smete da zaboravite da smo mi brate, ono, bukvalno domaća proizvodnja, ono, sve je odavde, bukvalno. Sve iz Srbije, vete. Ne može da se uporedimo ni sa jednim, ni sa jednom firmom, zato što smo tek počeli. Bukvalno ljudi, pre dve nedelje je krenula, krenula prodaja. Znači, ne, ne možete da nas uporedite sa drugima i da hoćete. Mislim, i slobodno, brate. Nekome je to samo, a, skuplji ste od njih, neću vas kupiti. Okej, okay, brate, legitimno, GG na mora, brate. Ali veruj mi, drip je do jaja, veruj mi. Čemo vam u zonu, će se pucam s ovim. Kako je nastala ideja o dripu? Pričat ćemo o tome, mislim, pričali smo delom o tome u podcastu sutra na Voštkastu. Kod Pankovića i Vajvaja, tako da ono, dođite. Dođite, brate, pogledajte, vidjet ćete. Pričali smo, ali radit ćemo podcast i Jota i ja, pa ćemo pričamo o tome, ono, celu priču, kako je, kako smo došli na, na, na tu ideju, kako je nastalo sve to, tako da. Duže 200 dinara, ništa danas, ti danas za 200 dinara ne možeš čupiti po čitom. 200 dinara možeš 10 jaja da kupiš u prodavnici, nema, mislim da je okej okay s cenom, s obzirom da je prvo pola litra 110 dinara, samo gure priču. Hvala Nikola, brate, hvala puno. Ovo ćemo sada čekamo. Na koji 40% vlasnik firme? Imamo još dva vlasnika. 30% je investitor i još 10% je naš direktor. Lik bacio first da bi pokupio first. A bukvalno, brate, ne znam nija šta radim. Ono, hoću da, o, da očistim malo inventory, brate, ali prepun sam, brate, sa svim i svačim. Svima skupo, isti tehnici daju 300 dinara cigare. E jebi ga, brate. Kako na random mesto ovo za dizanje, be? Ja vam kažem, ljudi, vredi probati. Stvarno je, meni se, brate, svidelo istog trenutka kad smo ga probali, ono, test fazu i sad kad izbacimo još ukusa, verujte mi, bit će to do jaja. Mi smo, brate, jako ponosni na, na sve što je drip do sada uspeo, a jako smo kratko na tržištu. Tako da, iskreno mislim da treba da ispratite celu priču. Ljudi, sledeća država gde ide drip je najverovatnije Bosna. Da, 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 Bosna će najverovatnije sledeća da bude. Ja mislim da smo sada u procesu ili smo već patentirali za Evropu, tako da će Hrvatska biti isto jako uskoro, tako da ono, radi se na tome, znači sve, za sve što se vi pitate ljudi kao da će biti ovamo, kad će doći ovamo, koliko će ukusa biti, na sve, to se, znači sve dešava, sve se radi iza kulisa, da, samo ne, ono, ne možemo baš o svemu da pričamo jer hoćemo malo brati da napravimo, kako se zove, neku priču da to sve teče svojim tokom, znaš, da ne najavljujemo, pa ako se nešto promeni, brate, u vremenu. Ja mislim da ga, ne vidim ga, motor. Vamo, u smoku su dole, artisti. Ćemo se spustiti u video. Jesu, jesu, jesu. Vidim ih. Koga pucaš, bro? Dole, u smoku. A ti tamo, a zona je iza. Oni su vanu. Brate, mili. Jel ih vidiš? Da, brate, ja ih pucam, brate, tačno na njega, brate, i on guta metkove. Aha, vidim ga. Ah, kako puca, a? Ajde, bega. Ajde, bega mu zvon. Ajde, ajde. Napravit će nam pravo. Lik. Gde? Gde drugi? A, jedno ga tamo! Aha. Otiš iza, tamo iza. Ne, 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 ne. Jebem ti familiju, ja.
Ne, nisam ga vidio. Glup sam, brate, što sam ovako glupo izašao. Treba sam da vršim ovog njegovog, jebem mi mu familiju. Ja digao bi ga onma ovdje. Pazi, neki napravio lik profil na YouTube-u, zove se Drip, kaže kako sam ukusan, kupite me svi. Jo, majmun, kakas ti buda? Jana me pita zbog čega mi se live zove iz Indije. Jano, jedan jedini odgovor mogu da ti kažem. A to je... To je Goldi. Vidi me, vozim skupi automobil. Janos ne spava? Janos je, brate, izašao u provod. Opa. Da, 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 časti za rođendan. Znaš, a niko ne zove Džamulicu, brate, Jonesa. Da, brate. Da se Džamulica malo časti. A ti kad častiš, onda, zove, onda možeš da zoveš sve, kao, razumiješ? Da, da, kao uzmeš, kao. Znaš, ti sljedeći put nemoj da je zoveš. Ništa, 20 evra. Nema veze, bit ću okej. Kako je 20 evra? A? Hm? Kako je 20 evra? Pa nudio je lik 20 evra ako budemo top 3. Eh, pa meni će se cimo za toliko malo. No, lijep, hvala ne, na meru, vete. Hristijan, hvala na 5 evra. Za 20 evra, brate, u top 3. Je li tako, Džamulice? A? Rašo 989 kaže držim te za reč, ne znam da li se sećaš mene od 2013, igrali smo Left 4 Dead 2, 400 neki subscriber sam ti. Sećam se te, bra, znaš da sam, bukvalno, kad sam pročitao tvoje ime, bio sam u fazonu, brate, mnogo mi je poznat ovaj lig, brate, i sad kad si rekao sad, to što se sećam. Imamo i klip, brate, zajedno. Ujebate. Da. Rašo 989, bukvalno sad ću da posle ovog game dođem na YouTube i da im. Vizan duboko. Ajmo sad Martin da ga završim. Ajmo. Sane, si naučio da pikaš. Da. Hvala na jednom eru. Ujebote, šta ih. Džigibau. Na ovu kuću, brate, gde sam ja pre padao, niko nije padao. Sad, njih 50, brate, padne. Da. Što ne izlaze donacije. Ja se izvinjavam, sjebale su mi se donacije za ovu scenu, moram da sredim to, brate, za sledeće live. To sam i ja primijetio sad. Čemo pistol challenge, Sane. Viš zrud. Nokan. Seri. Gle. Vezan. Neću ovaj ću koristiti. Ovo je rokanje, je ovo. Gde si, bro? Čak ću ovaj njegov blue chip da uzmem i da ga bacim negdje da ne može nikada da digu. Evo ovako, nikad neće ga naći. Čak i da ti preživi prijatelj, nikada te neće podići. Ali muđo, molim te samo da mi digu. Ne može. Ibem ti ovaj poster. Reci da si ti moja kurva. Muđo, ja sam tvoja kurva. Jače, mani, jače. Muđo, ja sam tvoja kurva. E, tako, pičko. Jebem te usta. Ju.
Jesi ti pored mene balan? Ne. Odgovaraju ti da Donito na storiju, ne seri. Sane, provera. Evo. Tu ti je lik, a ti nisi tu uopšte. Kaj ne vas? Nije. Nokan. Bravo, nije da znaš. Nije, a? Jeven gost. Gdje si ga noko? Ode u kući. Goldy got alive, nadam se. Gdje si Goldy? Pazi ih ima ovih ovdje na ovoj narančastoj ovaj zgradi. Oh god. Pa je sad ovo. Ja sam tvoja kurva, nemoj molim te. Uništio me lik, bro. To je Goldy. Bro, please don't kill, please don't kill, please, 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 please don't kill, please, jebat ću vas usta. Guys, obojicu. Obojicu ću jebem. Pokažite guze. Frizi, hvala na euro preko superčata, bro. Brate, onaj lik stalno donirao 100 suba, brate, ja ne mogu da veru. Mm, 283 damage, brate, nikog nisam upio, jednog lika. Ajmo, izlazi odavde. Šta si teo da vidiš? Da vidim, brate, ovog Rushu 989. 100% sam snimao klip, svim sad ćeš. Muđa. Raša 989. Još da to izađe. Muđa Left 4 Dead 2. Ej jo. Ej jo, what's up? Dark Carnival. Dark Carnival. Ne vidim, brat. Ne vidim. Ne vidim. Gde je snimak? Ubojstava. Trenutak kada je Muđa ubacio botovo u svoj live. Neko je već klipovo. Jebem vas usta. Da nemo ste cave, brate. Šta mi nabacujete fake hype? Nema, ne mogu naći ovaj... Ne mogu naći Left 4 Dead video. A znam da sam snimao s njim 100% znači. Ali, znaš šta znači 100 000 000%. Samo ne mogu ga naći, ba. Igrali smo ovako, ne verujem da si snimao. Samo si mi pričao da ti je uzao PewDiePie. Pričali smo o tome kako
će prolaziti vide sa psovkama. Ne seri. Hvala ne na meru. Ovo je potrošeni, ovo je... Aha, okej, okej. Brate, a sve mi se nešto čini kao da ima negde video, brate, gde si ti bio. A majke mi, samo... Hello there and welcome to the brand new episode of Playing Games. Today... Koliko je, brate, loga ima dobar glas za ovo? Yeah. Ma ubi me prvo pa me pukni! Vezan duboko. Live iz Barcelone, cijele. Naravno da ima. Golik stvarno u Barceloni. Ja mislim da iz Beograda ima direktan let za manje više svaki glavni i veći grad. Tebra ne seri! Tebra, ja mislio lik troluje. Tebra, ja sam bio 100% siguran da lik troluje. Lik je stvarno u Barceloni, ja ne mogu da verujem. Brate, ja sam sad... I vi ne verujete, moj šok upravo. Ja sam izneverao. Odgovorio ti gotovinite na story. Sane, molim te, provera. Evo. Da li može studija da provjeri da li je ovo istina? Laž. Laž. Puh, jeva. A samo ček. Stvarno. Ali stvarno, ne znam. Onako se osjeća uvređeno sad. To je... On je lud onda. Ako sam ja njega uvredio sad, on je lud. E, pričam o tome i izlazi mi klipovan moment, baka prase gada godenita kako se svađa sam sa sobom i piše ovaj lik je lud na thumbnailu. Ja vičem non stop, eto on je lud ako se opozvađa. Ne znam. Gas. E, da, znači klipuj to, ovo mi je jako bitno. Znači, ja stvarno želim da se zahvalim svim kolegama, youtuberima, influencerima, tiktokerima, kogod je iole snimio bilo kakav video o dripu. Ljudi, hvala vam do neba. Znači, ja stvarno nisam očekivao ovoliko veliku podršku, pogotovo od strane kolega, možda, brate, zato što mi je otrovan mozak, brate, mislio sam da bukvalno niko neće ono, niti hteti, brate, da šeruje, da podrži priču i to, ali toliko ljudi se javilo, ja moram stvarno svima da se izvinim što sam imao takvo mišljenje, ne znam, brate, što, ali bukvalno hvala svima što su podržali, brate, drip na način na koji su podržali. Stvarno sam oduševljen. Znači, bukvalno hvala puno. Ide gas. Mate, hvala na 2,50€. Što je jače, lajkuj pase ili lajkuj ne ujeda. Aha? Što lik pitao sad? Anonymous, hvala sa tobom, je bio gaming pro, znam da je on imao valjda 500 skaja, ti 400 i nešto, znam i Cileta, imali smo sličan kontent, jednom smo i on i ja osvojili AMD procesor u PC Praktik, ne sir. Nije bio gaming pro, nego Balkans Gaming, on je imao 500 suba, ja sam imao fazom 400, tako nešto, jebote, imao sam 400 suba. Sad kad bi onako me pitao, ja sam mislio da sam se rodio sa milion suba, šta sam. Nisam toliko ili tako. Ajde Rocket malo. Mislite, a? Snimali od Ripa jer donosi pregleda, nema šta da se zahvaljaš svoj interes u gledali. Ma ne, mislim, daleko od toga, brate. Ljudi su... stvarno ih htjeli da podrže, mislim, ono, ne znači im ništa, brate, jedan video sa pregledima, ako ga uopšte i bilo, ako uopšte bilo nešto pregleda, ne znači im ništa, brate, kako se zove, nama je mnogo bitno da je neko podržao priču, brate, i da se odazvao na nešto što smo mi napravili, što je naš proizvod, što je onaj proizvod, brate, iz ono, naše zemlje, brate, sa Balkana, ljudi kojima mogu da veruju, ono, da
da želimo samo najkvalitetnije nešto da izbacimo što možemo. Znaš, mnogo mi je drago, brate, što su ljudi izašli susad, brate, i šerovali i pomogli, ono. Nema tu šta. Gledanito je sa devojkom, zato nema live. Ne seri! Gledanito našo ribu! Pa nema ništa, sad će propadnemo načisto. Čak im šta je streamovo sad. Ovo je zadnji live, 50 sati. Snimim story, dobrodošli ljudi na part 2 live-a. Ovo je Da, ja sam. Brate, koliko košta da se rentira ovakav? Ne znam, jel rekao u nekom live-u, brate. Koliko košta da se rentira ovaj Mustang, brate, što vozi? Mnogo mi se sviđa. U Serbiji je baš je dobar auto. Mustang je 150 evra, ja gledao. Na dan. $500 na dan. Me neko zeza, stvarno? Ma daj, sad trolajte, vete. $500 na dan, ček. Pa ne mogu. Kako da napišem? Ford Mustango Dubai Rent. Koji da kliknemo? Ovo su svi sponsor, nećemo na te prve. Renti AE, ćemo ovaj. Evo bre. Ford Mustang Cabrio Dark Blue, free delivery in Dubai, 141 euro dan. O, pa dobro. Aha, ako ćeš nedeljno, 700 evra. Dobro, pazi, do jaja je. Na mesečnom nivou 1800 evra. Pa mnogo je. Za auto koji nije tvoj, ono. Ovi svi nisu dostupni. Smor. Ovi su svi available soon, ovaj je available tomorrow. No deposit needed. 250 km na dan smiješ da ga voziš. Ujebote, imaš ograničenje za to. A dobro, Dubaj je ono, nije mnogo veliki grad. Može realno se vozi. 141 euro dan. A šta ima još? E, Ford Bronco. Oh, 244 euro dan. Puh, sunce ti je. I depozit moraš skoro soma. Ja imam možda Jeep Wrangler, čekaj. Evo ga moj, 22. godište Rubicon, 154 evra dan. Na mesečnom nivou 5000 evra, koliko bre? 3500 evra. Ovakav je ko moj. Četvora vrata, isto sve. Aaaa, viš ovo je električni top. Da se skine krov električno. Sve isto ga, Rubicon sedišta. Koliko? Ujebote, gledaj, 3,6 litara motor. Benzinac 3,6. A, to je onaj V6 njihov. 285 konja, plus ti kurac, moje 2,0, a 272 konja. Šta me boli kurac? Isti džavo. Brate, ovo je dobro. Dobar forovat. Ko je ovaj? Jeep Wrangler, 2021, 205. Brate, ja bolji biznis mogu vam pravim da odem, brate, u Dubaj i da ostavim malo kola da se rentiraju tamo. Ima Bugatti Chiron. Daj, nemo me jebete. Ma nema ovaj Bugatti Chiron i tu kurac. No, ovde nema. Možda neki drugi sajt. Šaj, ajde imamo neki drugi set. Čekaj, Bugatti Chiron Rent. Dubaj. Rent, Bugatti Chiron in Dubaj. Hiiii!
Čega? Ga je cenu Bugatija sam. Vidim. $28,000 za dan. Me neko zeza. Kakav bre special offer, bre jebote offer. Čekaj, šta ima od ovoga? Hurakan Soma evra na dan. Jebote život! Mnogo para, bre. Ja koji bi auto u Dubaju, kad bi rentovo. Ja ne bi smao, brate, ovo Lambo, Ferrari, to da vozim, brate. Plaše bi se da ga ne sjebe. To je što najgore. Ne znam koji bi, brate. Rentovo bi neki auto koji bi voleo realno da kupim. Jer kao u Dubaju, realno će najjeftinija te košta renta. Mislim, zamisli da tražiš, brate, nemam pojma, brate, Hurakana da rentuješ u BG-u. Realno, ko zna koliko mogu da ti naplate. Tamo je najbolje da odeš da testiraš neki auto koji bi voleo nekad u budućnosti da kupiš, pa da vidiš da li je to to. Naprimer, Dodge, odmah prvi izašao, evo ga. V8 Hellcat 385 evra dan. To bi. Ovo bi ja rentovo. To je jedan. Onda. Čekim Jeep. Aha, Jeep sam već vidio. Ima samo ovi. Dobro, Mustang, to smo videli, 150, tako. Mislim, ovo je baš ono over the top, brate. A meni se mnogo sviđa. Ovako nešto. Targa. On mi lep. On je lep ovako. On ili možda ovako standardni, brate. Ovako kabriju. Ok. Boksteri su mi isto jako lepi. Da, Boxster isto je jako lep. Vidi ovo što je lepa sedišta. I Camaro. Upravo si Jovane, vrat. Da. Chevrolet. Gde je Camaro? Ovo su ovi veliki, vrat, džipovi. Evo ga. 175 evra dan. Lepot. Lep. Vidi Camaro. Sad nešto lep je ovdje. A kasnije ovdje. Baš lep Camaro. I boja mi se sviđa, iskreno. 455 konja, samo zadnja vuča, lele, ali to ide. I koji beš ono što smo gledali? Sad smo skoro nešto gledali. Kako se beše zove, bro, onaj... Nije Chevrolet? Kako se beše zove ona firma? Što smo sad skoro gledali, bro? Corvette beš, da. Da, Corvette, ti gledao. Da, da. Čekaj, moram da napišem. Corvette. Chevrolet Corvette. C8. 300 evra. Dan. Ovako.
kupiti ovo. Gledaj interijer što mu lud je, bote život. Kako ovo boja, bre? Ovo žut, naranđasto žuto, šta je ovo? Ovo je žuto. Naranđasto. Proliv boja. Da, jeste proliv boja, a? Bež. Hajde imamo za sanjete, jel ima onaj? Koji? Pa, znaš ti koji. Pa, ne znam koji ime. Nisam patrol, samo čekaj. Nema ni jedan, bat. 400 evra dan i 1000 evra depozit. Za GTR. Fuck. Mislim, sigurno ima bolje cene da se pogleda, bat, na... Da se pogleda online. 600 konja. Vidi alfe koje imaju. Da mi se izađe 159-ka neka. Pa ima sigurno Stelvio, pa da. I ja ovaj Julieta. Gaj, Julieta? Gaj, ova alfa košta 20... Koliko košta bilo? 50 evra dan? 77 evra dan. Aj, pa ovo ti ono, ako ćeš sam da se kećeš po gradu. E, ovako bi ja nešto uzu. Čisto obiđeš, brate, odvezeš od tačke A do tačke B i će one, bacaš par. Fiat, bate, koji ima, Abarth, bate, 140 evra Fiat mali, muš kući, be. Ima Rolls Royce. Možeš Rolls Royce da... Bože me sačuva i sakloni 500 evra dan. Bože me sad, ne bi ovo mogo da vozim, brate, osjećao bi se toliko loše. Ja bi se ispovraćao u Rolls Royce. Brate. Nema više ništa što mi je interesantno. Šta ima od BMW? 520, X6, 740 Li, ovaj nov. A dobro, BMW ima tamo dosta, brate. Ja sam vidio Cabrija milion. Sve ono M3, M4, si Cabrija, brate. To. Jer ima M304C. Daj da imamo koliko možemo Čaletu da šipujemo auto za Dubaj da ga rentujemo. Nema. Nema ne seri. Ček, sad će da kucam na Google. BMW M304C rent. Dubai. Ne izlazi. Ljudi, ne izlazi. Da li smo pogrešili sa izaborom Alta? Nema ga. Najbolji smo ga. A dobro, realno, ako je 320i 115 evra, 340i je duplo, vrte. Znači, realno sad, da se ne zajebavamo. Ako je ovaj, brate, ovde... 100 koliko? 115 eur, ma da je, brate. Pa M340 je, brate, bar duplo to. Lepo ovaj, brate, interijer, jo.
Zašto je frižider prazna? Nema nigdje ništa. I zašto je Sons of the Force 1.0 jako je dobar dlaka? Veliki boz za tebe playbook karti. Hvala puno na donaciji i na javljenju. Vidjeli smo uskoro kad ćemo streamove. Meni dojadilo, ne mogu više da gledam. Meni se prispavalo. Meni pa. U, 2,5 sata streamujem. Sisajte karu, ljudi, odlazim. Ne mogu se naći to vređenje, ljudi, molim se. Sprdnja, ljudi. Da, šprdancija, brate. XM, brate. Zamisli koliko su jake te kompanije, brate, kad ti uzmeš ono BMW XM, brate, od 170.000 evra, koliko god, brate, i kao, kao rentujemo ga. Vozi ga, ko hoće. E, i voleo bi da probam onaj Ford, di je F-150. Ja imao ovdje F-150. 230 evra. 2016. godište. Kako je lud, brate, vidi. Brate, ali ja obožavam F-150, brate, gledaj, ko kuća unutra. Znači, ti između vozača i suvozača imaš 100, ali bukvalno slavski. Znači, može na ovu stranu kod vozača su pali sveća, brate. Da se postavi ono i kolač i sve. Haos. Mnogo je ljudi par. E, gle, Kanam. Ja imam BTCF ovdje. Čekaj. CF model. Nema. A može generalno. Brate, imam 2 kvada i bugi. Sve to da pošaljem za Dubaj. Čekaj, CF model. Dubai rent. I 600 kubika 2018. godište CF Moto. Znaš koliko sane na dan? Aha. $180. 180? Da. Oh, jeb. $180 na dan. Kvad 600 kubika. Ja da odnesem miljardarku. Da odnesem 850 i bagija. Da naplatim za hiljadarku duplo, znači 350 dan, 850 da naplatim 270 i bagi da naplatim 400. Ja prestajem da snimam. A pazi Godenita, otkud gledaš baš UAE? Ne, Godenito, nemo me jebeš, brate! Nemo me sprdaš! Pa gledam da vi nisi bio na početku, gledam koliko, za koliko pare. E, ajde sad imamo informaciju iz prve ruke. Koliko košta renta Mustanga što si uzeo u Dubaju? Da ne nagađamo. Mi smo našli jednog za 140. Tu je Goldi. Koliko košta renta Mustanga? Brzo. Koliko smo ga vidjeli? 150, 140, tako nešto. 151 evro. Ali što došao. Ali što misli, kao daš. 160 evra, dobio sam kaznu 250 na autoputu na sve to. A, kad voziš brzo, a? 160 evra, do, onda si dobro cenu ti uzem. Mi smo ga našli za 150. Tako da, GG. A čekaj, a što si dobio kaznu 250 evra? Zato što si vozio brzo? Baš mi interesuje, bete. Togo nisam ispratio sad te delove live da si plaćao kaznu. Staljanje na autoputu bez razloga. 250 evra kazna, što si stojio? Ujebote život. A niste imali problema s onim da vozite brzo, brate, na njihovim putevima i da dobiješ kaznu za to? E kao ja sam, ko je beše,
na TikToku mi to izašlo da nećete pustiti iz države ako vide da si napravio neki prekršaj, ono si vozio brže, ono fazono ograničenje 80, ti ako voziš 90, najebo si ga. I to nema kao ono kod nas, ono kao ako si vozio 20 preko ograničenja, onda 10.000 plus ovo, nego bukvalno voziš malo iznad ograničenja, najebo si ga. I onda mi je jako čudno, brate, ono svi uzimaju ono super cars, brate, u Dubaju, a gde ga voziš, brate, ti toliko brzo. Baš bih hvala da vidim. Prdneš, pišu 200 eur za zagađenje vazduha. Ma ne idi u kurac. Dobro, Jan i ja planiramo sad u maju da odemo. Vjerojatno će bude toplo, haos. Ono, april, maj, verovatno, vidjet ćemo. Bio sam na, koliko, dva dana sam bio u Dubaju. Niko ne vozi brzo, svi voze 100, čak i ovi sa hurakanima. Jebim ti. Znači, rigorozni su, haos, pa to je jebiga, to je malo sranje. Ko uzmeš hurakana, brate, koji ono od 0 do 100 napuni, brate, za 2 sekunde i kao, stigli smo do 100, to je to, ljudi moji, sad kruziraj, znaš. A dobro, realno kruziranje je dosta bolje, brate, nego sada se ti tu lomiš, brate, da em rizikuš da oštetiš auto, brate, em da ugroziš nekog, mislim, ono, sve to, brate, je velika stvar. U drugoj si državi, jebik. Odeš u pustinju, nema kamera. Pa dobro, da, vidio sam. Ne, ja bi... Možda ne... Ma da li bi rentirao, brate, da li sam lud. Kad će streamovi sa najjačim pogledom? Evo ga, Bake! Bake, prozivaš Goldenita, evo ga Goldenita, ome ispod tebe, sad će da vidi. 8 traka na autoputu, haos je lagani udarac, bude, ali pazio sam. E, pa mislim da, prestrojavanje... Iskreno, svaka čast kako ti tamo voziš. Svaka čast. Ja bi se, brate, skeljao. Kaže, Baki, ups, šalio sam se ja malo poz. A vidi ga, Sane, si ga vidio što je odmah ispod. Odmah iznad Goldenita. Isprozivo Goldenita za najjači pogled, Goldenita odmah ispod njega i sad si izvinjava, pička. Ne zari. Sa probnom vozim. Ne, mani sa to. Hoćeš da mi kažeš da voziš 370 konja, koliko već ima Mercedes u Srbiji sa probnom. Može neko da ga prijavi, moram svaru. Ne, seri. Ti još imaš probnu, sam mislio... Pa dobro, da, realno. Kamu bio beš 18. rođen, 20. 21. Gold ispali za 48 sati live. Ja sam mislio da je već ono... Sutra kad ga prijave. Jo. 25 USD probna vozačka. Šta bi USD? A to je vaše fore. Bolje ću ti. Ljudi, jeste primetili kako je Goldenito pobegao iz čata, brate, kad smo spomenuli probnu? Jo, majko, mi hoće se ubijemo njega. Ne, nemo me jebeš, brate. Lik je pobegao. To je Goldi. Javi se. Nemo si pička sad. Nije vajda, mat. Mogu i dobiti zlatni edition drip kao prvi bosanac koji će ga probati. Bake, doniću ti sad, mnogo je zajebano, nam pravimo jednu flašu. Tako da, ako želiš, možeš da platiš proizvodnju svih. Pa onda možemo ti donesemo jednu zlatu. Ne, doniću ti ja posebnu flašu koju ću da ovdje ću da ti potpišem. I ovdje ću da ti zakačim jedan mali onaj iPod onaj mali mini u koji ćeš moći da uključiš slušalice i kad klikneš na njega ok, krenem ja da ti pevam Ilahiju, znaš, krenem Muhammedena i onda možeš da isključiš, bam, skineš slušalice i onda možeš
bukvalno verzija samo za tebe. Da, to ti obećavam. Ništa ne bi. To je već okej, okay, hvala. Jo, pa Baki, ti si u Dubaju. Te bra, što se ne nađete ti Goldi? To je Goldi. Da, jebote. Ti si... Au! Da, ti si u Dubaju. Neko postao member. Ih četvoro, petoro. A dobro, sad se vajda skinulo pare za računa. Hvala ljudi. E, sad već preteruješ. A ne, seri, te bra. Znaš šta sam ja razmišljao? Koliko bi bilo do jaja da se nađe ti Golden Ito? Ili video sam da Golden Ito je dokačio. Zajedno live. Da? Zajedno live. Pa to, a znaš šta sam još, još jače video? Golden Ito je dokačio valjda story. Došao mi je TikTok neko klipo da će nekome da plati iz Srbije kartu da dođu u ovaj u Dubaj da snima content s njim kad uhapsili ovog ludaka. Maminju. To mi najče uhapsili lika Matuđis. I koliko bi bilo do jaja da Godinito, brate, plati kartu Tešiću, na primjer. I da Tešić ode u Dubaj. I da se kao druža tamo. Muđe, da li samo God of War ima prevod na naš jezik, ima i God of War prevod na naš jezik. Pa jesi vidio bre da igram God of War, bre? God of War ima prevod na naš jezik i God of War Ragnarok ima. Sad kao da je teši sirotinja, pa ovaj da mu plati. Ma ne, brate, nego druženje između njih dvoja. Ja bi to mnogo volio da vidim. Ne, slušajte, ajde, nećemo više. Želim da pozdravim Godanita. Ali jako zanimljivo što je pobegao odmah nakon probne što je spomenuo. Znači, to nam govori nešto. Ne znam šta, ali ima nešto. U svakom slučaju želim svima da se zahvalimo od srca. Sutra u 2, znači za manje od 13 sati, izlazi... izlazi podcast kod Panković i Vajvaja, tako da to ispratite. Pričali smo o dripu, pričali smo svemu i svačemu, iskreno, nismo našto puno i jeli govno. Dobar je podcast, iskreno. Da, podcast je baš lud, bet. Baš je lud podcast, tako da, mislim, njih dvojica su, bete, ludaci i onda, pored njih, bete, ko stane normalan, pričat će, razumete. Tako da, obavezno ispratite to, baš bih hvala da vidim vaše ono mišljenje i sve. To mi je fazon prvi podcast, u ponedjeljak izlazi drugi. Ja bio na dva podcasta, brate, u fazon nedjelju dana. U ponedjeljak izlazi drugi podcast, a sutra izlazi moj prvi ikada koji sam gostovao, a da nije moj. Tako da, eto, jako mi je drago. Pričali smo i o dripu, a pričali smo i generalno o svemu i svačemu. Tako da ispratite, brate, priču, zezali smo se baš. I eto. To izlazi u 2, traje, ne znam, ispod 3 sata, traje sigurno. Rough cut koji smo vidjeli je trajao fazom 2 sata i 50. Tako da, posle rough cuta, kad se ispegle još tu neke sitnice, koje su oni vjerojatno to već uradili, mislim da će da bude oko 2 sata i 40. Tako nešto. Tako da ispratite to, ono, javite mi kako vam se čini, možemo čak neke isečke da pogledamo i kod nas u live-u, čisto da vidimo. Sutra da li ću da radim live, ne znam, mislim da možda čak i ne, zato što hoću da izbacim... Hoću da izbacim God of War, tako da ne želim da ne izbacim God of War, sutra čim se probudim snimit ću God of War. I to je to. Stream 2 sata traje, respekt. Ne, 2 sata i 40 minuta, iskreno jako dobro.
Ne mogu više da pišem, bole me ruke od sukića. Drip, budi miran, šta ti je? I to je to. To je to, to je to. Hvala svima na botovanju današnjeg live-a. Ne znam koliko je bilo gledalca max, čak da vidim. Imali smo peak od 10.200 gledalca. Jebem vam familiju, hvala. Generalno, bili smo na 2K gledalca, što je bilo sasvim normalno sa naše strane. Kad su ovi svi indijici otišli, ostali smo na 2K, tako da... Gameovi su bili strahota božija. Ne želim ono da gleda ni najgori moj neprijatelj, ali jebik. Hvala ljudi, u svakom slučaju hvala vam puno. Pijte drip i poklonit ću vam moj džip. Pijte drip. Imajte good night sleep. Ljubim vas. Ne, neću to da kažem. Laku noć, ljudi, otišao sam i ja isto. Sane zaspo, brate, ništa nije pričao ovo sve vrijeme, ja mislio zaspo, samo se javljaju. Laku noć, ljudi. Laku noć, laja. Pa nikako da završi stream, brat. Ah, pa idi, bem te usta, terem. Ništa ne doprinosiš live-u. Ja za njih pola sata pričam sam, a sediš tu. Pa, pravim ti društvo. Mogu si doleži da spavaš, šta se mučiš? Ja sam ti duhovni, kako zove. No, vidim se, ja si mi u duhu. Di si, Sane? Evo ga, tražim tvoj duh, brate, gde je, lebiš oko mene. Otiš me za kurac? Šta je? Vidimo se, ljudi. Živjeti.